Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo je emisija Intervju u produkciji Balkan Info i ja sam Teša Šanović. Naš današnji gost je dr. Ljubodrag Duce Simonović, doktor filozofije, magistar pravnih nauka i bivši legendarni košarkaš. Gospodine Simonoviću, hvala vam što ste gost u našoj emisiji. Hvala Tešu što si me opet pozvao. Pa sad su bili prošli malo pre izbori, narod je birao na izborima i pre i danas i sad je razočaran. Šta bi ti preporučio ljudima koji su izašli na ove izbore, očekivali neku promjenu i koji su razočarani? Kako ti gledaš na to pre nego što pređemo na teme vezane za tvoju ideologiju, knjigu i tako to, pošto narod trenutno nekako izbori najviše preokupiraju? Tešo, sve veći broj ljudi živi sve lošije i to je neka vrsta fiksacije. Želiš da bude bolje i nadaš se kad nešto uradiš da će to da ima svoj rezultat i onda dolazi otrežnjenje. Svi ti izbori su zapravo kapitalistički cirkus. Jer ja stalno to ponavljam da je demokratija samo politički oblik vladavine kapitala nad ljudima. I to se uvek desi. Znači uvek dobiješ na kraju motku po glavi. Bilo ko da je na vlasti. Jer suština u tome da našim narodom vlada kapitalizam. I tipovi ko što je Vučić ili Janković ili ne znam Šešelj, bilo ko od njih, oni su samo eksponenti tog poretka. Znači, uopšte nisu bitni ljudi. Kao takvi. Znači, ako nije jedan, bit će drugi i tako dalje. I uvek je princip sjaši Murta Duzjaši Kurta ili i Murta i Kurta zajedno. Znači, dokle god se ljudi ne dignu, i to je sad ona druga strana medalje. Oni koji kukaju očekujući od drugih nešto da urade, a istovremeno gledaju tenis ili gledaju reality i ostalo, to su i zaslužili na neki način. Jer mi u stvari padamo u sve veću rupu zbog tog malograđanskog mentaliteta. Kad bi se ljudi digli, izašli na ulice, kad bi se organizovali sindikati, razni oblici borbe mladih ljudi, ne Vučić i ostali, nego kapitalistička banda bi bila zbrisana. Ljudi bi ponovo postali vlasnici nad sredstvima za proizvodnju, nad zemljom, nad vodom. Ceo mehanizam finansiranja bi išao ka tome da se razvija naša nauka, da se razvijaju univerziteti, instituti itd. I da budemo svoji na svome. Međutim, pošto smo mi prodana zemlja, nama vladaju kapitalističke bande iz inostranstva putem ovih naših janičara u stvari koji vode celu priču. To je uvoznički lobi u suštini. A drugo ne može ni da se očekuje. I meni je stravično kada evo u komšiluku razgovaraš sa komšijama i to je uvek ista priča. Nemoj, što ja? To je cela priča. Nemoj, što ja? Niko neće ništa da rizikuje, niti hoće da se digne, razumeš, jedno posle podne, makar kaže, ajde ili subota, prepodne, nedelja, aj nešto da uradim. Ne. Idem da gledam. Jesi gledao Đoković? To je pitanje 90% njih, kad me sretnu, pitaju me da sam ustao u 3 ujutru da gledam Đokovića. A kad mu kažem, aj nešto da uradimo za zgradu, što je inicijalni oblik društvenog angažmana, to ima nevjerovatan značaj. Samo da izađeš, da uradiš nešto sa drugima. I već stičeš samopouzdanje da možeš da uradiš nešto na širem planu. Ne, ludi Duci Simonović, čisti, radi, okopava i tako dalje. Niko neće ti pomoći. To je to, mislim, znači, narod je pretvoren u jednu masu, bukvalnu masu, koja više nema fizionomiju, niti u kulturnom smislu, niti u smislu istorijskom i tako, nego su vezani za te televizije, gledaju šta će se desiti i ko će koga da pljune, ko će odvratnije prema kome da se odnosi. I to je glavna tema. A što se tiče tog emancipovanog političkog momenta, koje znači uključivanje, 24 sata u stvari živeti, boreći se za svoju zemlju, boreći se u konačnom za čovečanstvo, da opštene život na planeti. Nema od toga ništa. I onda treba se čudimo što se pojavljuju takvi tipovi. Ja sam bio uvek kritičan protiv ljudi kao što je Vučić i biću i svi oni koji se pojavljuju, kažem, to je jedna menažerija cirkuska, to su tipovi koji svi su ogrezli Tešu u pljački i u zločinima. Svi ti koji se pojavljuju u javnoj političkoj sferi, to su sve zlikovci, to nisu pošteni ljudi koji se bore za interese naroda, to su zlikovci koji koriste pasivnost ljudi, koriste to gurajući, ne znam, Đokovića ili fudbalere ili košarkaši ili neke tamo idiote u tim realitima i tako dalje. Guraju pred narod, odsecaju ih potpuno od društvenog zbivanja i onda se pojavljuju oni kao mesije, kao spasioci. I šta ti možda očekuješ? Ustao si sutra, ista situacija, se nešto promenilo, će nešto se promeni. Pa na bolje sigurno neće. I onda ko ti je kriv? Ne vredi, mislim, jedino jedna široka narodna, jedna vrsta revolucije u stvari koja ne mora da bude nasilna, a može da bude nasilna,
ili što je veća sirotinja, još kako može da bude nasilno. Samo je pitanje u kom kontekstu će to da bude. Jer bez kulturnog nasleđa, bez istorijskog nasleđa, bez ideje budućnosti, odnosno vizionarske svesti, nema humanistički. Jedno je revolucionarni pokret koji vodi u čistom nasilju, promjena vlasti i tako dalje. A drugo je revolucionarni pokret koji vodi ka novom društvu, ka novom humanom društvu, da će principi društvene pravde, solidarnosti biti ti koji dominiraju. A za to čovjek mora da bude kulturno biće. Mora da poštuje istoriju svog naroda, da se osjeća kao deo svog naroda i da bude emancipovani građan. To je to, a ne da bude jedan idiot koji sedi pred televizorom i koji čeka da mu neki mesija donese budućnost. Da li je to Milošević, da li je to Vučić, da li je to Šešelj ili ne znam Janković i tako dalje. Nikomu ništa neće dati ako se ne bude za to izborio. Niko. I to treba konačno ti tupavi malograđani da raščiste u sebi. Niko im ništa neće dati. Ali oni vole da vide mesije, vidjeli su u Vučiću, sad pa vide Jankoviću. zato što im je to opravdanje. To im je opravdanje, prijatelji moji. Jer oni sede i pljuju, razumeš? Ko džukilone iz mraka, samo kefću laju. Samo ništa da ne uradi. Tome se radi. Sad je to postalo popularno da se otvori Twitter nalog i da se samo pljuje po ceo dan. Tu ništa. Nalog, to je nekako dosta sad postalo, vi ste javni delatnik, ako imate Twitter, imate, ne znam, 100.000 ljudi i svaki dan samo pljujete. Koliko tih mladih ljudi nije u stanu i izađe iz tih svojih smrdljivih jazbina iz kojih se ne pojavljuju. I onda šta on radi? On je usamljen nikakav i to svoje društveno postojanje dokazuje tako što pljuje po drugim. Jer on je u stvari niko i ništa. Dok se ne realizuješ teško kod društveno biće. Ti si apstraktna ličnost. Drugim rečima, ti si niko i ništa. Čovek može da postoji kao čovek, jedino sa drugim ljudima. Čim se odvojiš od drugih ljudi, ti si postao ništarija u ovom ili onom smislu. I neće ni Twitteri, ni ovo nalozi, ni oni. To su sve falsifikati društvenih odnosa. To su lažni odnosi. Pravi odnosi kad se gledamo u oči, kad smo zajedno, kad se borimo za opstanak i slobodu. To su pravi odnosi. I tu jedino mladi ljudi mogu da se osjete kao pravi ljudi. Inače ovo što ih guraju na ulice, koji idiote, ovo što sad radi i tako dalje, te bitange plaćeničke iz tih nevladnih organizacija i tako dalje. To je sve u stvari samo jedan navlakuš. Ti mladi ljudi ne znaju ni gde se nalazi Beograd na mapi. Zašto se oni bore? Zašto se oni bore? Pa ne znam. Da im daju stipendiju, da im Amerikanci daju 2 konzerve Coca-Cola. I za to su spremni. I oni su i za to spremni da odu da se navodno bore. Izaći će na ulici za jednu konzervu Coca-Cola. Ko što je bilo sa otporašima i tako dalje. Za jednu konzervu Coca-Cola će da izađe. Bednici, to su bednici. Ali eto, takvi mladi ljudi mi stvaram, na stadionima i tako dalje. Nema uopšte da, umjesto da se boriš da postanu kulturna bića, da uzmu instrument u ruku, da se bore za naše kulturno nasleđe, nema šanse. Folklor, bilo šta što je vezano u taj aktivizam, da će mladi ljudi biti zajedno, da će ispoljiti to svoje erotsko biće, što je normalno, družeći se sa drugaricom, drugom i tako dalje. To je sve uklonjeno. Samo ta pasivna pozicija pred televizorom i onda znaš, ajde da napraviš neku svinjariju. Ajde da napravimo neku svinjariju. I onda smo se pojavili u javnosti. Razumeš, evo uskoro će počnu goli da se slače, pošto je to sad na zapadu hit, da te idiotkinje, razumeš, u svim tim programima, Hollywood i tako dalje, ko će da bude, još malo će utrobu da prikazuju, prijatelj moj. Ko ona idiotkinja, one kardišanke i tako dalje. To su uzori naše dece. To su uzori. I ti naravno ne želiš ništa da im nudiš. Jer ako onda dobiju kulturnu svest, oni će steći i slobodarsku svest, jer bez kulturne svesti nema slobodarske svesti. Šta bi ti preporučio recimo nekom čoveku koji živi recimo u nekom malom mestu, recimo u Bečeju, u Kikindi, to, na primjeru njegove lokalne zajednice, evo konkretan primjer, kako on može da se izbori da bude bolje? Šta bi trebao recimo da uradi, da li, ne znam, možda trebao da posadi drvo, da očisti svoj komšiluk, šta bi običnom čoveku rekao? Pa prvo što treba da uradi to je da se poveže sa svojim drugovima i drugaricama iz kraja, iz ulice, sa svojim komšijama, da sa njima pokuša nešto da uradi. U ekološkoj sferi, u sferi kulturne, recimo, da organizuje jednu grupu da će, recimo, se bavi folklorom. Folklor je najlepša igra koja je stvorena u istoriji. Mnogo ljudi nisu svesni da je to takozvano seljačke kolo, najviši oblik igre u istoriji koji je stvoren. Ali oni su toga odričili, to je kao seljaci. Razumeš? Onda oblici telesne kulture. Koliko hoćeš ima koji su vezani za prirodni prostor. Međutim, oni to ne žele da rade. Ili zašto ne bi mogli, recimo, da srede selo? Da ga urede da izgleda lepo, recimo.
Zašto ne mogu da naprave akciju uređenja sela? Znaš ti kakav bi to teško efekat imalo? I da se dogovore da pomažu staračkim domaćinstvima. Ima toliko ljudi koji su stari i iznemogli. Zašto ne bi mogli da pomognu tim starim ljudima? Svaki taj mladi čovjek koji pomoga starom čovjeku, on bi, ono što je Rousseau govori, ako hoćeš da dete postane dobar čovjek, daj mu šansu da čini dobra dela. Daj mu šansu da čini dobra dela. A ne trčiš kući, razumeš, da gledaš tamo da li igra ovaj protiv ovoga, da li, ne znam, tamo neki idiot, ne znam šta je radio, skinuo se, pljunuo ovoga i tako dalje, one filmove, ono uništavanje i tako. I sediš za oni mobilni telefoni, ceo dan šalješ neke poruke, neki drugi i tako dalje. Ja znam na primjeru ljudi koji žive u tvom komšiluku, znam da si ti ovako skroman čovjek, ne voli sebe da hvališ, ali ja moram te pohvalim, ti ispred svoje zgrade redovno ogradu posećeš travu, uređuješ okolo. Tešo, ja sam zasadio preko 100 metara zelene ograde, pre 30 godina. Znači, ja ošišam tu ogradu godišnje bar 10 puta. Zasadio sam 28 jelki, 4 breze, 4 oraha, 7 borića, zasadio sam bar jedno 50 ruža. I to ja održavam, to je nešto što ne sebe radi sam, nego što želim da naša deca žive u jednom plemenitom prostoru. Po principu, ako živiš u Svinjcu, postaćeš svinja. A ako živiš u jednom humanom, oplemenjenom prostoru, postaćeš čovjek. Ne radim ja to zbog tih klipana malograđanskih, od 90% tih koji su u zgradi, koji su najobičniji malograđanski klipani, koji mi nikad ni pomogli, niti će pomoći. Nego zbog te dece. To je bitno. Da prođu kroz nešto što je oplemenjeno, kroz oplemenjenu prirodu i da vide da neko nešto pokušava da uradi. Znači, to bi jedna od tvojih preporuka bila u ovom intervju, da posade drveće u suštini. Prijatelju moj, samo aktivizam. I onaj elementarni na lokalnom nivou, on je u stvari početak svega. Jer ako ti možda uđeš u zgradu, a oko tebe prljavština, bačene kese i tako dalje, pa kakav si ti čovjek? Razumeš? Kakav si ti čovjek? Šta ćeš ti da radiš? Ti ćeš na nivou države nešto sređaš. Pa valjda ćeš da se sagneš, da podigneš to, da očistiš, razumeš, da središ taj prostor, da bude oplemenjen životni prostor, pa na kraju krajeva tu živiš. Ako ti možeš da prolazi pored prljavštine sa svojom decom, kroz staklo, da pustiš da se tvoje dete igra u izlomljenim flašama i tako dalje, pa ti si jedan ništarija najobičnija. I ti ćeš sutra da budeš neki političar, šta? To je velika nesreća, prijatelji moji. Što se sve stavlja u neku sferu samo da se ništa ne uradi. I onda neko treba da uradi. A tog čoveka koji to radi, nazivaju ludakom. Evo jedna devojčica pre nekoliko meseci, ja sam čistio, pošto redovno gledam da očistim da se deca igraju, ja nemam nažalost decu, nisu mi tamo unučići, imam ih 5. Svaka čast. I volao bi da žive pored mene. I ja skupljam i čistim i sutradan opet sam to radio i prilazim jedna mala devojčica i kaže meni, kaže, čikaduci, kaže, jeste vi đubretar, kaže, jel ćete i sutra, kaže, da čistite ovo? A otac sedi cigara, ovako prebaci noge i smeje se. Pazi. Pa možda misliš šta ti idioti pričaju o meni, koji čistim sve to, razumeš, kad odu kući. Dobro, dete sigurno to nije samo smislilo. Ma kaki, pa jadno dete, šta sad, pa ja uopšte nisam bio ljud na to dete. Kaže, ste vi, kaže, đubretar, kaže, ćete i sutra, kaže, da čistite. Onako podcenjivački, razumeš. A ja mogu da budem 2 puta deda. Strašno je to, mislim, ta malograđanska banda, te ništarije koje samo pričaju o Nemačkoj, o Americi i tako dalje, samo da bi pljunuli po svojoj zemlji. Sve je tamo lepo, bajno, a kod nas je sve prljavština i sve đubre, a oni u tome naravno učestvuju i nikad ništa ne bi uradili da se stvar promeni. I sad ta deca, kako mogu da se vaspitavaju? Je to patriotski duh? Pa oni razviju mržnju prema srpskom narodu, prema našem narodu na taj način. I to sistematski rade. To sam pričao i ranije. Čim se nešto loše desi, odmah sve, evo kakvi smo mi Srbi. A kad se radi nešto dobro, kad je nešto što oplemenjuje to, ćute i beže, razumeš, i onda ne odgovara cela priča, razumeš. Ne možeš ti da idealizuješ, možeš da kažeš, čekaj bre, pa i mi umemo da napravimo dobre stvari. I mi možemo da napravimo da nam... Ti si živeo na zapadu. Da nam naša zemlja bude lepa i tako dalje. I mi možemo to da uradimo. S tim što su oni na zapadu ekološki potpuno uništili, razumeš, tu sredinu. A mi još uvijek imamo ekološki, pored bombardovanja, zemlju koja je izuzetna i koju treba da sačuvamo. I tako treba da vaspitavamo našu decu. Da zavole svoju zemlju. A ne da sede koji idioti na stadionima, da urlaju u halama tamo, razumeš, ili pred televizorima. Nego da izađu napolje, da budu u prirodi, evo proleće, to je toliko ni maslači izrasli, sad bilje, počele cvetaju.
Pa to je toliko lepo, evo gore kod mene, Indire Gandhi, to naselje celo, i to je fantastično naselje. I samo postoje par ljudi koji pokupe nešto papira, ta Iva, moj prijatelj, ja i još 2-3. A žive na 1000 ljudi tu. Nema. To je, kučići okolo idu, razumeš, deca, babi i dede, kroz đubre vode decu svoje i to. Taman posle da uzme metlu da nešto uradi. Nema šanse. Ti si živeo na zapadu, imao si prilike da upoznaš ljude iz različitih kultura, civilizacija, živeo si u Norveškoj, Nemačkoj, Velikoj Britaniji. Na osnovu života sa ljudima na zapadu, da li si se uverio u to da su ljudi sa zapada bolji ljudi od Srba ili to nije tačno? Ne, uopšte ne postoje bolji loši ljudi, nego se radi o tome da oni imaju tu 200 godina gradski ambijent, Teša, to je mnogo važno. Gradski ambijent, znači oni imaju tu građansku samosvest drugačiju, kod nas je 90% ljudi juče došlo sa sela. I oni gledaju sve, samo ono zatvori svoje vrata, zalupi i ne zanima mu u hodniku šta se dešava, a da ne govorimo ispred zgrade ili u gradu. U tome je velika razlika. Znači, ovi su, na zapadu su više civilizovani jer su ljudi mnogo duže živjeli u gradskim uslovima i morali su da se prilagode tom gradskom načinu života. Da ako baciš nešto, razumeš, ili kučeti se s oproštenjem tamo u kaki, razumeš, okolo, neko će to onda nagaziti. Znači, mora da vodiš računa. E sad, problem je na zapadu taj što je taj veliki kapital gotovo uništio životni prostor. Što je sve zagađeno, mislim, voda, vazduh i ostalo, zemlja. To je razlika. Znači, mi nismo uspeli, da tako kažem, da uništimo toliko sa tom industrializacijom, ko što je to kapitalizam na zapadu čini. A drugo, tamo ima mnogo stranaca i sad je tu, to je veliki problem kad se živi, ljudi zatvore vrata i nema. Evo, kad sam ja živio u Nemačku, Bambergu, tu su 100 stanova bili. Nema šanse, prijatelju moj, da ti se bilo ko obrati. Samo policija može da ti dođe na vrat. Tamo se ljudi uopšte ne pozdravljaju. Ti izađeš sa psetom i oni se njuškaju se i psi. I oni međusobno se druže, da tako kaže. Ljudi, to nema šanse da razgovara sa bilo kim. Ne postoji ta mogućnost uopšte. Neverovatno koliko su ljudi postali otuđeni. U jednoj istoj toj zgradi bili su američki vojnici, oni tamo bazu su imali, ne znam, pa onda Turci, povioni i tako dalje. I to je svako, vidiš ono na svoj, odlazi, niko se nikom tu neće javiti. Jedino ako ne kažeš grüß Gott, pozdravljam Boga, na primjer. Što bi ja rekao pozdravljam Boga? Ja kažem dobar dan, javljao sam se svima, razumeš, guten tag, ali odmah se vidi po tome gde se ti nalaziš. Jer to je jedna jako reakcijna regija, znači, tu je Hitler imao svoje glavne, Nürnberg, Bamberg i sve ostalo, ovo što je Bavarski jako jedna reakcijna sredina, ali sada ne pričam o tome. Tako da je to isto kad čovjek od u Englesku, jer tamo u Volksu kad sam bio, pa to nema šanse, čovječe, oni su toliko zaslepljeni. Meni su zamerali neki moji Englezi prijatelji što se družim sa nekim tipovima koji su iz Velsa, na primjer. Ja kažem, kakve to veze ima? Pa valjda to Velika Britanija. Kakvi tamo, oni su došli pre 300 godina. Neka ona najgora priča je bila, razumeš, pljuvanje i nema ošte kako druženje, ti gde se nalaziš, šta i tako dalje. To je katastrofa, a da ne urodi taj klasni moment. Tamo je klasni moment više izražen, pošto nisu prošli komunizam. Ma ne, kakav komunizam, nigde nije bio komunizam, nego klasni moment su to klasne društva od tog aristokratskog, feudalnog, pa onda do tog kapitalističkog preko 200 godina i to je to strukturiranje društveno, ko iz koje porodice, koliko ima novca, ne, mislim, znaš, kako stoje stvari, biznis, ne, i tako dalje. To je... Ja nisam verao, recimo, da još uvek postoji to da se žene zbog para, na primjer. Da je taj način integracije, ko što sam ja imao slučaj, više ljudi sam upoznao, bračni drugovi, kao, nemaju veze uopšte, oni su samo se uzeli zbog interesa roditelja, znači na taj način integracije kao novac. Ko si u srednjem veku, čoveče, ne možeš da veraš, ljudi koji nemaju veze, koji imaju svoje devojke, frajere tamo sa strane, žive potpuno razdvojeno, razumiješ, ali su oni kao u braku i suštini u stvari u interesu, čisti interes. Prosto da ne veruje čovek koliko je ta interesna priča danas prisutna. To zvuči u Srbiji nekome neverovatno, jer mi nismo navikli, mi još uvek nekako je to... Pa ali kod nas je sve više to pitanje, gleda se, jer u toj sirotinji koja jeste, roditelji gledaju svoje ćerke da udaju, dobra prilika, nek bude kriminalac, nek bude ubica, nije važno. Ostaće njoj, ja sam o tome i govorio, ostalo, tako da je potpuno taj moralni moment gurnut na stranu i sve će gore biti u suštini, ta prostitucija koja dobije nevjerovatne dimenzije. Neki sad zalažu i za legalizaciju prostitucije. Pa to se nameće prosto. Toliko je ti devojaka koje sad te bolesti razne i u Nemačkoj, to je strašno. Evo ja
kad već govorimo o tome da pređemo na te teme koje su ozbiljnije, ja sam pre par nedelja na Špiglu, evo to su uglavnom materijali Špigla, ali ovo je nevjerovatan materijal koliko je bolan u stvari. Jedna mlada Bugarka imala 19 godina, pre 10 i više godina otišla u Nemačku da bi pobegli svoje sirotinje i da bi bila kelnerica. Zove se Zana. Evo, to je Špigel od 5. marta 2017. godine, znači vrlo svež. I kako je došla u Nemačku, ona je bila kidnapovana. Kao i 100.000 devojaka iz istočne Evrope koji u Nemačkoj budu kidnapovani svaki godin. To je ono što naravno nigde neće da bude, ja o tome govorim i onda čak i tvoje kolege voditelji me pljuju i govore da lažem ili da sam, ne znam, neka imena, mislim, strašno, mislim, prosto da čovjek ne voli. I sad šta se desilo? Ta jadna devojka imala je 19 godina. Ona je bila silovana od strane Nemaca. Najmanje 30 dnevno je silovala, a bilo i 40 ko su je silovali dnevno. U toku dana 40 silovanja. Ona je za 10 godina, nju je silovalo preko 120.000 Nemaca. Tešo. Preko 120.000 Nemaca je nju silovala za 10 godina. Bila je seksualna robinja. Dok mi pričamo sad nešto ovdje u studiju, u Nemačkoj, Francuskoj, Engleskoj, u Sjedinjenim Američkim Državama, na 100 devojaka je u toku je silovano. Dece i tako dalje. Pazi, dok mi sad razgovaramo u studiju ovdje, na zapadu, na tom demokratskom zapadu, u tom slobodnom svetu, na 10.000 devojaka, pre svega iz istočne Evrope, je u toku je silovanje. Silovanje tih devojaka i življavanje na 1000 načina. Su samo ta stoka. Čovjek samo kad živi u Nemačkoj, kad vidi koje su to poremećeni likovi, koje su to poremećene ličnosti, ne može ni da pretpostavi šta radi tim devojkama. I ona je uspela da pobegne, posle 10 godina. Ali pazi sad i ovo nešto, Tešo. U ovom tekstu nema reči o policiji, nema reči o tajnim službama, nema reči ni o čemu što u stvari treba da obezbedi funkcionisanje takozvane pravne države. Nego? Ne postoji uopšte, pazi, a u Nemačkoj se svaki email se registruje od strane tajnih službi i svaki telefonski razgovor. Na 100 ovakih javnih kuća, gde su ropkinje sa isto i Moldavija, Ukrajina, Poljska, Srbija, Hrvatska, Bugarska, Rumunija i tako dalje. Na desetine i desetine, verovatno na 100 već ima tih javnih kuća. Jer ogroman broj devojaka koje nestaju. Koje nestaju od 120 do 500.000 svake godine. Seksualne robinje. I onda se daje podatak ovde da u zapadnoj Evropi ima preko 880.000 robova, pazi. A u stvari podatak je, mnogo je više robova, od tih 880.000, ubedljiva većina su seksualne robinje. To su devojke od 10 pa nadalje godina. A zar nije ropstvo ukinuto u 19. veku? Da, ukinuto ropstvo. Hoću da kažem, pazi, Nemačka, sad ti govoriš o Angeli Merkel, govoriš o nekim institucijama, ovom i tako dalje, o kulturi ostalo. A evo, na primjer, ove jadne Bugarke, ove devojke, pazi, koja je 10 godina, znači preko 120.000 monstruma, jer oni su videli da je ona drogirana, oni su sve vreme držali, povremeno je, vjerojatno se obraćala ljudima za pomoć, tako dalje. Ali ona iz Bugarske, to isto važi za naše devojke, za Albanke, za Hrvatice, ne znam, tamo Mađarice i ostalo. Sa istoka, jugo, kad kažu jugo, to možda radi šta hoće čoveče. Sumnjam da bi ovakav odnos imali prema nemačkoj devojci. To je strašno koliko je sudbina tih devojaka u tom svetu, stvari koji je jedan bolesni svet, da ne može da veruje. Ja sam pričao o silovanju konja, životinja, svinja, tamo, ne znam, pasi i tako dalje, to sve je legalno. Međutim, ja sam najgori imena čovjek, to tako me pljuje, evo na internetu gledam ti koji prave mit od zapada, to zapanjujuće. I sad šta treba da im radiš? Oni će reći, naravno, da ovo što je, ovi podaci koji su dati, da je to laž. Ili će reći da je ta jadna Bugarka to izmislila. Zašto policija ne spreči da se to dešava? Mislim, gde je, kažem ti, pravna država? A u stvari šta radi policija? Ona obezbeđuje ovu đubrevnu mafijašku i dobija para od njih. I onda ove devojke na kraju kolju, jer jedan bubreg u Nemačkoj košta 500.000 evra. Čak i ide do te tačke, ubijaju ljude zbog organa. Pa to je najveći biznis na zapadu, to su organe. U Nemačkoj jedan bubreg košta 500.000 evra. Pa da li ti imaš predstavu? Pa preko polovina organa u velikim klinikama se dobije na crnom tržištu. Ili imaš predstavu šta to znači? I naravno da ovde ne žele o tome da pišu, jer ti moraš da stvaraš mito o Evropskoj uniji. Mi moramo da idemo u Evropsku uniju. To je civilizacija. Stalno se priča o tome, Tešo.
da ako hoćemo da imamo civilizacijski pomak, da moramo da se rukovodimo vrednostima koji postoje na zapadu. To govore isto u Americi. Pazi, u Americi gde 100.000 devojaka bude oteto od roditelja svake godine od 11 do 16 godina. Oteto od roditelja? Od roditelja i zatvarano u javne kuće, razumeš? Ali neko ne bi mogao da veruje da se to dešava u zapadnom svetu i pa kao pravna država, postoji policija, da. Postoje službe bezbednosti, to zvuči kao da je Bangladeš. To je prosto da čovjek ne veruje koliko je to, evo, seksa životinja, sodomisten, ale lender ferajni goj, kaže, sodomisti svih zemalja ujedinite se. Evo, Špigel od novembra 2012. godine, pazi, seksa životinja, kaže, sodomisti svih zemalja ujedinite se. To je parola Nemačke sada, ovo je naravno dato malo karikaturu. Evo, to je realnost Nemačke danas. I ja sad to izmišljam, što 40 godina postoji javne kuće u Nemačkoj da siluju konje ostalo. Pa to je neverovatno, čoveče. A šta dovodi do stvaranja čoveka koga bi seksualno... Evo, pazi samo ovo, kaže, Papa priznao da je 8600 sveštenika pedofila, pazi, u katoličkom srcu, 8600. A to možda pomnoži sa 10. Najmanje 10. To je armija pedofila. I sad, koliko od njih je osuđeno za pedofiliju? Pazi, neki su silovali na stotine dečaka, recimo. I to dečaki koji su slepi, ometeni u razvoju i tako dalje. I Papa sad konstatuje da ih ima 8600. Kako zna da ima 8000? Komu je to prijavio? Strašno, čoveče, mislim. I to je moralna kičma Zapad, katolička crkva. Tako da je, prosto je zapanjujuće koji je to pad, ali u svim sferama, recimo, bolnice, da preko 4 miliona se zarazi, u nemačkim bolnicima se zarazi sa nekom bakterijom od koje uzme 37.000 godišnje. To je prosto da ne verujem. To je takozvane super bakterije. Evo, super bakterije. A šta dovodi do stvaranja takvog čoveka, jer normalnu osobu, to ćemo se svi složiti, ne može seksualno da uzbudi, ne znam, konje, dete ili tako nešto. Kako je nastao taj čovek kome sad nije privlačena žena kao normalan predmet erotske žudnje čoveka, nego recimo konj, pas, šta je stvorilo te ljude? Pa ja ne znam, psihološki gledano, Tešo, mogo bi da dovedeš nekog ko se profesionalno bavi tim, kako se stvaraju te psihološke devijacije, da to tako nazovem. Međutim, oni, recimo, zadnjicu od konja gledaju kao prvoraznu erotsku zonu. Razumeš, kao erotski izazov. I oni mogu da manipulišu. Znaš, to je nešto što je najbitnije, recimo, kod oni koji siluju decu. Osjećaju se, to su bednici, to su najgore ništari u stvari. Ljudi beskarakterni, ljudi koji nisu u stanju da pogledaju drugog oču da mu pruže ruku. I ta jadna deca su objekti življavanja. Isto oni koji, te lutke i tako da. Oni, znači, imaju potrebu da kontrolišu ljudi. Zato što su, kao ljudi, su u stvari ništari. Lišeni ljubavi, poštovanja, samopouzdanja ljudskog i tako da. To je bilo, recimo, tipično sa nacistima. Evo, to je Fromm u Anatomiji ljudske destruktivnosti kad je analizirao te vođe, ko što je Himmler, na primjer, bio ostao. Koji je bio ništario kao čovek, mislim, u Prvom svjetskom ratu, ta njegova pisma majici, šta je on sve radio. Tu se vidio da on je jedna obična ništarija bio ljudska. I on je sve radio da bi oduševio Hitlera, jer je u stvari bio beskarakteran čovjek i trebalo mu je nečija podrška i on je našao način, ubijajući Jevreje, Slovene i tako dalje, da će on u stvari da se dodvori Hitleru, koji također je bio jedan ništarija na drugi način. Tako da je uvek taj porodični moment, zato je neverovatno značajno to što rade ovi pederi i tako uništavanje porodice. Uništavanje porodice, jer u psihičkom smislu, Tešo, porodica je od suštinskog značaja za normalni razvoj deteta. Kad ne postoji ta dijalektika erotskog odnosa između majke i oca, kad ne postoji ta bliskost, ta psihološka osnova, da dete ima sigurnost od malena, da ima stabilnu jednu psihološki gledanu porodicu, da će imati poštovanje od oca, od majke, da će ti odnosi biti takvi da on na jedan normalan način nastane kao čovjek, da izgradi karakter, samopoštovanje. Onda možda imaš jednog normalnog čovjeka u društvu. Zamisli sada 2-3 muška, recimo, roditelja, pederi, posjeduju dete. Bukvalno ga posjeduju. Pa šta misliš, kakva će psiha tog deteta biti? Ili recimo u porodici da su roditelji pijandure, ili recimo da je porodica potpuno uništena. I normalno da se stvori jedna patološka ličnost koja samo izgleda ono kao čovjek. A u stvari on ima potrebu da se življava
uništavajući druge ljude, mučeći druge ljude. Pazi, mučeći druge ljude. I tu su malo deca, pošto su nemoćna, ona su na udaru. Zbog toga se toliko pedofile razvija. Kada govoriš o homoseksualcima, postoje neki levičari koji nisu na istoj levičarskoj... Izvini, molim te, Tešo, samo da ne zaboravim ovo, pošto pljuvali su me, zato što sam govorio o raku u Nemačkoj. Evo ga članak iz 17. decembra 2015. godine, fast jeder zweite Deutsche erkrankt an Krebs. Gotovo svaki drugi Nemac oboli od raka. Evo, pazi, evo ga članak. Iz Špigla članak, razumeš, koji samo sam prenao naslov, znači gotovo svaki drugi Nemac oboli od raka u Nemačkoj. Evo, to piše ovde crno na belo. I to iz Ministarstva zdravlja su, znači, novinari Špigla, koji je najpoznatiji magazin u Evropi, preneli informacije koje dobije. Ja sam sada lud, ja sam lažov, ja sam, ne znam šta sam sve, razumeš, zato što Gospodi razbije njihove iluzije, odnosno ono što oni pokušavaju da stvore od zapada. A pogotovo u Nemačkoj, koja ovako sad fokus je, to je, znaš, ono, raj na zemlji, pa kad ovako nešto govoriš, to je prosto zapanjujuće. Izvini što ste prekinuo. Da si pomenuo, pošto u tvom gostovanju kod Nenada Mihajlovića on te je izuzetno napao. Ma ne, mislim da je napao, to je ispod svakog nivoa bilo, bre Teša, pa mislim, ako nekog dovodiš u studiju da ga vređaš, pa to potpuno, to izlazi iz svih okvira, ali pazi kako reaguju ti koji su njegovi sponzori, te na nivou države, recimo te organizacije koje se bave javnim medijima i tako dalje. Kako je moguće da niko nije reagovao da ti neko u sred emisije, da ne upotrebljavam tu sad svinjarije te koje on meni govori? On je vas direktno vređao. Direktno vređao. Sedi u koalicijama, nepa i tako dalje. Ja sad imajući jedan tolerantan odnos, kako ti kažem, prosto ne znam šta da radi čovjek, pazi. Ja nisam uopšte znao o čemu, ja ne bi nikada učestvovao. Nikada ne bi učestvovao čovjek, sam znao o čemu se radi, ali me on navuko bio na to da je on u koalicijama. Razumeš? I sad, zašto ne bi došao kod njega, došao sam u drugoj emisiji. Ja ne znam, uopšte nisam znao ko je taj čovjek. O čemu se radi? Kasnije sam saznao, naravno, izgrozio sam se u kojoj sam ja svinjari učestvovao, to je cela priča nameštena bila. Jer on je mečka Božana tog pederskog lobija u Beogradu, odnosno Soroševaca. I oni koriste njegovu nesreću, tu nedostatke, koje inače mi svi imamo. On ima te koje ima, ja imam druge nedostatke. Svako ima neke nedostatke. I oni njega koriste u stvari da bi navukli ljude na njegovu priču. I onda se ubacio ono da cela priča, ja sam gej i tako dalje, tako dalje. A u stvari je to jedna plaćenička priča. I ona to navlači na hiljade ljudi koji su njegovi pretplatnici i ogroman novac obrće. Ja kad sam ušao taj stan nad Slavijom, to ona najnovija zgrada, razumeš, one takozvane pametne zgrade, ja sam bio iznenađen. Odakle njemu takav stan, čoveč, odakle mu takva tehnika? Očigledno je to znači on je samo eksponent, razumeš, on je eksponent grupacija koje pokušavaju da unište samosvest nacionalnog našeg naroda, koji pokušavaju da nas obezvredi i ponize, a ne norveški državljani. Pa ali možeš ti da zamisliš, Tešo, da ja sad ko srpski državljanin odem u Norvešku, a bio sam tamo 2 godine, i da ja sada osnovim svoju televiziju, pazi, i da ja dajem program, ja ne da bi posle 24 sata izbačen bio iz Norveške, ja bi bio izbačen posle 2 minuta, možda ni 2 minuta ne bi bio u stanju da vodim tako nešto. Da ti kažeš za narod da su krezubi i nepismeni, i da vređaš ljudi, da vređaš naš narod i da svodiš nas na idiote, čoveče. Pa to je stvarno ispod svakog nivoa. Tako da je kod nas to moguće, jer tu javnu sferu, to su u rukama plaćeničkih bandi, i tih ljudi, odnosno tih kapitalista, ko što da je Petreus i tako dalje, Soros i to, i oni praktično blokiraju, tako da ti nemaš mogućnost da kažeš prave stvari. Evo ovako, recimo, čisto informacije radi. Jel hoćemo Evropsku uniju? Čekaj, daj da vidimo činjenice. Ako ti hoćeš na jedan demokratski način da donosiš odluku, da ljudi imaju mogućnost da biraju drugim rečima, pa ti moraš da im daš mogućnost da imaju činjenice, čoveče, da znaš šta je crno, šta je belo, a ne stalno u roze prikazuješ. Ja sad kad pokušavam da dam iz Špigla, znači nisu ovo naše novine, ovo je glavni nemački magazin koji objavljuje proverene tekstove koje dobije iz zvaničnih izvora, jer to mora da radi. Oni bi odavno pljunuli, on ne bi više ni postojao. A on je naravno za tu Nemačku i protiv Slovene i tako dalje. Mislim, oni imaju političku orijentaciju koja je stravična, ali ponekad daju na Spiegel online te materijale koje drže po sat i po ih one sklone. A ja sam stalno uključen na celu priču, skidam materijale, imam gomilu materijala. Znači, od ovog što sam ovde donao, imam bar jedno 50 puta više materijala.
Ja to sistematizujem i pokušavam na osnovu toga da dođe neki zaključaka o razvoju sveta, jer Nemačka je jedna od simboličnih prostora. Ona je jedna od najvažnijih prostora, može se reći, u svetu u smislu mogućnosti i nemogućnosti budućnosti. Jer u Nemačkoj postoji to emancipatorsko nasljeđe, to je veoma važno. Ono postoji, ali ono potisnuto teško. Ono je potisnuto. I možda će ono zauvek biti uništeno ukoliko nemački narod nestane kao narod, što je tendencija. Ali možda to neće da se desi. Ja, boreći se za naš narod i za naš opstanak, pa ja se istovremeno borim za opstanak nemačkog naroda. Ja se istovremeno borim za opstanak nemačkog naroda. Jer ako neko uništi nemački narod, to će biti nemački kapitalizam, odnosno svetski kapitalizam, američki kapitalizam i tako dalje. Oni će uništiti Nemci. Pošto neki bi te optužili da si anti-nemački nastrojen koliko napadaš Angelu Merkel. Ja ošte nisam, naprotiv, razumeš, ja se borim i kad sam govorio o tom ekološkom time-outu, da Nemci treba da od Rusa kupuju hranu koja je jedina zdrava danas u svetu i da svoja polja, da seju deternim 20-30 godina, da obnove životnu snagu Nemačke i na taj način da obnove i biološki opstanak svoj u smislu hrane, deca će biti zdravije, voda će biti zdravija i tako dalje. Kamo sreće da se združe sa Rusima, jer Rusi imaju taj ogromni projekat, Putin sad radi, koji je veličine Nemačke, gde će organska hrana isključivo da bude proizvedena na biološki način, na organski način, i oni mi mogli da od Rusa uzimaju hranu i da obnove zemljište u Nemačkoj, razumeš? Da ga više ne iscrpljuju sa pesticidima, sa glukomid, kako se zove neka... Da, onaj total, čuvamo sad. Jeste, taj rut napisao, ne znam, ima više imena, koji truje i tako dalje, i koji izaziva rak u stvari. To je posljedica tih pesticida, odnosno posljedica tih hemije koje bacaju po poljima protiv korova i koji ušu u lanac ishrane. I deca od malena, svi to konzumiraju stvari. Tako da je genetski se uništava taj narod. Drugo, žene sve manje žele da imaju decu i to je katastrofa. Nemci su danas, imaju najgoru biološku reprodukciju u svetu, onda idu Japanci. I šta ti možda očekuješ? Pa Nemci preživljavaju biološki, znaš zbog čega je teško? Zato što stranci dolaze. Svaki godine preko 700.000 oni mora da prime stranaca, inače neće moći biološki da prežive, a penzije u školu neće moći uopšte da isplaćaju. Kad nemaš decu, sve propada, čoveč. Pa zamisli jednu kuću gde žive starci, razumeš, i sad ima tu, ne znam, po neki ovako srednji godin to. I nema deca. Zamisli sad takvu jednu kuću, pokušaj samo da se skoncentrišeš na takvu jednu kuću. Pa to je avetinski dom, prijatelju moj. Pa bez glasova dece, čoveče. Pa nema budućnosti, bre. Nema. I sad mi treba da usvojimo tu pedesku strategiju, razumeš, da se deca kupuju i tehnički proizvode, a da nam deca budu pederi i lezbejke. I tada ćemo mi biti sa oduševljenjem prihvaćeni na zapadu. A zapad je oduševljen kad smo mi u pitanju zbog toga, jer zna da ćemo mi biološki propasti. A njima treba naša zemlja. To je cela priča. I normalno da njima odgovara da forsiraju tipove kao što je taj Neša i ne znam koji drugi, tako dalje. Oni su njihovi heroji. I onda je Duci Simonović, možda ga vređaš u studiju da niko neće jednu želju da kaže. A ti si ga na početku oslovljavao i sa prijateljom. Ma ne, ja sam u tom prijateljskom kontekstu i došao Teš. Ja sam tako i došao sa krajnje jednom prijateljstvom, tako i pre emisije rekao kad sam mu rekao nek me oslovljava na ti, jer nisam teo da se osjeća da je počinjen na neki način. A dalje, ja sam u Norveškoj bio jako dobro sa paraplegičarima i su igrali košarku, znaš, bila jedna, oni imaju ligu paraplegičara. Ja sam im bio konsultant i oni su dolazili kod mene na moje treninge i ja sam sa njima bio i teo sam čak da ih dovedem u Jugoslaviju, tada je bila Jugoslavija, da organizujem, znaš, susrete, pošto i kod nas ima ljudi koji su paraplegičari, pa, znaš, igraju u kolicima košarku. Jedanput je moja ekipa, Sveresbro, koju sam trenirao, momci, igrali smo protiv njih u kolicima. Pobedili su nas sa 50-0, mi nismo uspjeli da damo jedan jedini koš. Kako su to vešti ljudi bili, znaš, u kolicima, driblat pa uhvati koševe. Mi smo za njima u kolicima guraš, ma nema šanse da ga stigneš, čoveč. 50-0 je bilo. Mnogo su mi dragi ti ljudi bili. Onda Srđan Knežević, koji je bio u kolicima 7 godina, čoveč. On je isto bio kvadriplegič. Ma idi bre, Srđan dostojanstven čovek. Koliko se njemu ljudi javljalo bilo. A ovaj se ponaša ko najgora bitaka. Da, nije korektno stvarno što je to tako. Komentari ispod tog snimka bilo je jedno 500 komentara koji su svi za tebe. To je toliko loše za ljudi koji su inače i homoseksualci, ljudi u koalicijama, pa to je strašno, čoveč. Pa valjda treba da imaš solidarnost. Zamisli sad ja pljujem, ne mogu da se pokrenem bukvalno ljude što su krezvili nešto. Pa zar ti ne treba da imaš osjećanje solidarnosti sa ljudima koji imaju nedostatke neke?
nego pljuješ po njima, a sam si u jednoj katastrofalnoj situaciji. Pa kakav je to čovjek, bre? Jezivo, mislim, to je ispod svakog nivoa, to ja ne znam, prosto čovjek ne može da veruje, ja nisam mogu kući da imam autobuse, za pešice isto, to je tako sam nešto strašno doživio bio u stvari to veče da ja ne mogu to da opišem. Jedan od najstrašnijih događaja u mom životu je bio taj takozvani intervju sa tim jadnikom. U vezi homoseksualaca koje si pomenuo, pošto ti kritikuješ ideologiju homoseksualizma i kritikovao si u svojim knjigama, između ostalog, ja mislim, u ovoj posljednjoj revoluciji je bio tekst. Homoseksualnost kao takva. Kao takva, ali ti protiv njih kao ljudi nemaš ništa. Tešo, ja sam tu napravio razliku između emancipovnih homoseksualaca, koji jednostavno niko ne postaje homoseksualac zato što to hoće. Svako od nas zatiče sebe, svoju seksualnost, zato je to vas pitanje toliko važno. Ono što je Freud govorio, da je detinjstvo otac detetu, to je neverovatan, prosto metodološki postulat koji objašnjava potpuno kako funkcioniše psiha čoveka. Ono što je u detetu od malena uneto, to će da se pojavi na ovaj ili onaj način vremena. I zbog toga čovjek treba da ima normalnu porodicu. Normalnu porodicu sa tom dijalektikom erotskih odnosa. Pazi, to je veoma značajno. Jer tu se formira ta ličnost u tom sučeljavanju, u tom odnosu, da tako kažem. Tu se formira jedan ličnost, karakter čoveka i on posle može da ima jednu normalnu socijalnu dimenziju u smislu otvaranja perspektive društva, egzistencijalnog, esencijalnog i tako dalje. Bez toga ti si kao da ti neko odseče nogu. To je mnogo važno, čoveče, mnogo važno. Zbog toga je kapitalizam stravičan što sve svodi na profit. Razumeš? Jer ti ako tamo imaš decu, evo u Americi, na primjer, ti rodiš dete, ti moraš posle nekoliko dana da ideš da radiš. Ti ne možeš da dojiš dete, majka ne može da doji dete, ona ne sme, evo Ivanka Trump, ćerko dog, nije svojoj saradnici dozvolila da ide da doji dete, čoveče. Posle nekoliko dana porodila se i nema da dojiš dete. Pa čekaj, bre, čoveče, pa to dete mora da jede, da mora, zašto? Kako da ne dojiš dete, bre? To je pravilo u Americi 7 dana, to je završena priča. Neko te ne pušta ni jedan dan. U Nemačkoj isto, 78% žena u rodnom periodu neće da ima djecu. Zašto? Pa zato što ona mora da bude na raspolaganju 24 sata. I gotovo je priča. Čim imaš dete, ti si završio priču. A da ne govorim da treba postaneš legalna prostitutka, razumeš, poslovnim partnerima. Jer na zapadu je teško prokletstvo da budeš oružan, da tako kažem. Ali još veće prokletstvo da žena bude lepa žena. Da bude atraktivna, znaš. To je najveće prokletstvo. Jer onda svi hoće da te pretvore u objekt za seksualno življavanje. Od gazde do ne znam koga drugog. I ti ćeš da izbegneš prvi put, drugi put, a treći put nećeš. I ćeš morati da napustiš posao i beži. Razumeš? I onda ćeš, a treba ti preporuka. Jer kod njih ne možeš da menjaš posao, ti mora da imaš preporuku. Ako ti gazda ne da preporuku, neće niko te zaposliti. To je najodvratniji, najogavniji oblik kapitalističkog ucenjivanja radnika da budu lojalni. Pogotovo ti iz tih informativnih upravljačkih struktura i tako dalje. Ako nemaš preporuku gazde, niko neće te primiti na posao. Pa sad ti vidiš šta oni sve mora da urade gazdi i kad hoće da napuste posao da bi mogli da rade na drugoj strani. Nemaš preporuku. I onda imaš crne liste. U Americi imaš na desetine hiljade ljudi koji su na crnim listama. I neće niko da ih primi. I sad je to kompjuterski, razumeš, samo pogledaš, ime i prezime, imao je problem, gazda, ovo ono, nećete primiti. Meni su se žalili neki Amerikanci kad sam im ja rekao, pa vamo u Americi lepo imate, kako se zove, drugi amandman, zaštićena je sloboda govora, oni su rekli jeste zakonski, ali ako ja govorim, recimo ono što vi ovdje govorite ili slično, ja sam automatski stavljen, upravo su mi to rekli, na neku crnu listu i ne mogu da se zaposlim. Ma kakvi, prijatelju moji, pa to je totalitarizam najgori mogući, to je prosto neverovatno do koje mere je. Ja kad sam bio u Nemačkoj i kad sam vidio da svi, gde god sedneš u tom javnom prostoru, znaš, svi neki blesavi osmeh, razumeš ovaka, znaš. I to mi je potpuno neprirodno, razumeš, nekad se osjećaš loš, neko, što bi stalno se kikoto. Jednom prilikom sam bio s jednim mojim prijateljem koji je bio menadžer u klubu. Ovo je dobar momak, inače dolazi kod mene, je bio onako drag čovek, to je amaterski klub i inače bio, da ne ulazim sad u to, ali hoću kažem, ljudi koji su bili u klubu su bili onako pristojni ljudi, intelektualci to. I ja vidim nekog tipa tamo u ćošku, znaš, sa nekim blokčićem ovako i na neki čudan način, znaš, kao iz nekog Nušićevog, znaš, neke njegove drame, znaš, pojavio se neki špiclov, znaš, i to. I meni to čudno bilo, znaš, i kako gleda narod i to, znaš. A ovaj čovjek leđima bio kroj i vidim da je bio nervozan, znaš. Ja posle s njim razgovaram
I ja kažem, pa dobro, ko je onaj, znaš, vidio sam da nešto nije u redu, mislio sam prvo neki novinarči to, ali to mi je nekako sve blesalo. Pa kaže, on pokušava da sazna više o tebi, razumeš, zbog osiguranja, životnog osiguranja, znaš. Jer što više znaju o tebi, zbog toga se u Nemačkoj i u ovim zapadnim zemljama toliko trguje sa podacima, znaš. Nama to izgleda ovako prilično apstraktno, mi još nismo uronili u taj svet. Ali tamo od prvorazrednog znači da znaju, razumeš, da li neko u tvojoj porodici imao rak ili imao neku naslednu bolest, znaš, da li ti imaš neku predispoziciju toga. Jer to životno osiguranje, znaš kako ide, onda ti oni dižu nivo osiguranja, razumeš? Mora da platiš više. Sve to ima svoje, znaš, sve je u stvari zastalo na para. I onda svakog špijunira u suštini. I oni svi mora da glume, onda da te zaposli neko. Kažu, on ima probleme. Kak je ako imaš probleme, čoveče, ma nema, svi hoće da budeš ono, da možeš da radiš ceo dan, da ti ništa ne fali. Jer ti moraš i noću, i kod njih nema isključivanja telefona noću, ti noću mora da imaš uključen telefon. Kako to uključen telefon? Neprestano, 24 sate mora telefon da bude uključen. Kad god te pozove gazda, ima da se nađeš, razumeš da je treba. Nema subota, nedelja, nešto, preko 40% ljudi na zapadu živi, danas radi u kući. U kući radi, pazi. Ko je to život? Ti nemaš više privatnog života, nemaš više ništa. Izađeš na ulici, telefon zove, odeš u WC, telefon zove, odeš u kupatilo, telefon zove. I odmah skači, razumeš, juriš, gazda rekao, dolazi. Neće dođeš. Ko u Americi. Godinama, razumeš, imaš jedan dan godišnjeg odmora. I taj jedan dan godišnjeg odmora ako koristiš, izgubio si posao. Ljudi ne koriste ni jedan dan godišnjeg odmora. Ne, strašno mislim. Zbog toga se daju toliko te sportske, te pare, zato jedan Đoković je dobio prošle godine $56 miliona, pazi, $56 miliona si dobio za prebacivanje loptice na drugu. I pazi šta rade te bitange. Prikazuju njegova rebra, pazi, rebra Novaka Đokovića, čovek smršo, nema da jede, siroma, koji kupuje, ko što kupuje siromah, razumeš, kiflu, onu kiflu bez ičega, razumeš, tako kupuje stanove u Njujorke, Mijama, tamo Florida, ne znam, kuće u Monaku i tako dalje. Tako kupuje stanove u Americi. Kod gazda svojih koji ga i plaćaju. I sad je on osmršao. I sad je nacionalna tragedija. Mene čudi da Vučić, razumeš, nije objavio dan nacionalne žalosti zato što su se rebra Novaka Đokovića pojavila. A milioni ljudi u našoj zemlji živi na ivici egzistencije, a stotine hiljada deca, ne da im se vide rebra, čoveče, nego i pluća im se vide. To vidiš tu đubrat koji imaju novine u svojim rukama, televizije, tu kapitalističku đubrat, to njih ne zanima i ne treba da ih zanima. Njih zanima samo kako mogu da dođu do većih para. I pazi, 56 miliona, prijatelji moji. Ja sam računao, to su pare 10.000 najboljih lekara u Srbiji. Ne dobije za godinu dana onoliko koliko jedan polupismeni klipan u vidu Đokovića dobije za godinu dana. I onda čuješ komentare ovih idiota malograđanskih, kaže, to se tako plaća. A oni neće da kažu koga plaća, plaćaju ga Soros i te bitange, Monsanto, ostali i tako dalje. Oni ga plaćaju. Zato da bi ljudi bili zaglupljeni, da bi bili idioti, razumeš? Zato se sportu daje ta dimenzija. Novi stadioni, razumeš, hale. Zato Vučić hoće nove stadione da zida, razumeš? Kao nacionalni stadion. Ne, naučne centre, o tome smo i govorili, ostalom bili. $56 miliona, dobiješ zato što prebacuješ neku smrdljivu lopticu s jednog dela terena. I sad cela nacija, svi građani naši, čoveče, treba da plaču, da se obese na granu što su njemu vide rebra, razumeš. A to je posljedica što ga drži, taj idiot iz Španije ga drži. Pepe Imaz, razumeš, od njega pravi idiota, taj je nul od karaktera, taj Đoković. Žena ga tretira kao idiota. Otac ga tretira kao idiota. Taj Pepe Imaz ga tretira kao idiota. Verovatno i sin da ga tretira kao idiota. Pa to je prosto neverovatno, čoveče. I onda svi se bore za njegove pare, razumeš? Jer to iza tih kulisa, tog happy life, razumeš? Iza tih kulisa se krije jedna krvava borba kome će da pripadne više, razumeš, od onoga što oni. To je to u stvari. A za kako je Đoković, mislim, da uđemo sad u to, uspeo da padne pod te neke new age verovanja tog Pepe Imaza, da li on u suštini bio neobrazovan malograđanin, u čemu je problem? Prijatelju moj, u tom sportu ti od malena držiš taj reket ili loptu i tako dalje. I to je neverovatno, evo recimo primjer Ćosića, Krešimira Ćosića. Kreša Ćosić je bio mnogo dobar dečko, ja sam njega jako volao, inače on je poreklom Srbije, on je pounaćen bio, odnosno njegovi, valjda, deda, baba, nemam pojma. Ja sam ga jedan put vodio kod Dobrice Ćosića, Dobrica Ćosić me molio da ga dovedem, kad se Dobrica Ćosić uselio u kuću na Dedinju bio.
Tako, sticam okolnosti. I ja sam sa Dobricom bio kod Mihalije i on me zamolio, inače Dobric je bio recenzent moje prve knjige Pobudna rabota. I on me zamolio bio da ja Ćosu dovedem, znaš. I ja kažem Ćosi da je Dobrica zamolio da dođe i Ćosa je rekao, nema problema. Ja sam njega odveo, do kapije sam ga doveo što kažu i nisam teo, mislim što imam ja sad, to je njihova stvar. I sigurno je razgovarao s njima o poreklu, znaš, Ćosić. I oni su Srbi poreklu. I sad, pazi sad Ćosa šta je uradio. Ćosa je postao mormon. Mormon? On je postao mormon. Otišao u Salt Lake City na Brigham Young College, koji je mormonski koledž inače, i oni su iz Evrope angažovali, mnoge sportiste bili, ko što je Karel imao u Finskoj, recimo onda Ostarčević, Basin, i još neke druge momke su angažovali bili da bi popularisali putem poznatih sportista. I Nasić Ćosa vodio bio reprezentaciju u Trst, nisam ni znao tu ekspozituru mormona, razumeš? I sad ovim su ovoliki bili od 150 u proseku, a Ćosa 2,11. I onda Rata Tvrdić ga ismejavao bio, pa to je bilo stalno show, mislim, ali mene to zanimalo. Ja sam prema Ćosi imao odnos, ne da se šegačim sa njim. Kad on priča o tome da razgovara svako večer sa Svetim Petrom, kad priča o tome kako prolazi kroz zidove, kako leči ljude, kako predviđa budućnost, sve je on to pričao, pogotovo kad smo bili u Kini, znači imali smo dosta vremena i onda on je propagirao tu svoju priču, donosio neke knjige u Minhen, kad smo bili u Minhenu na olimpijskim igrama, o mormonima i tako dalje. Ja sam zbog njega počeo se bavim sa mormonima, zbog njega, sa tom sektom se bavio zbog Ćose. I sad mene zanimalo ovo što ti govoriš, Teš, kako je bilo moguće da jedan čovek koji je odrasao ipak u jednoj normalnoj sredini, razumeš, drugo je tamo i katolička crkva i tako dalje, odakle ta priča o mormonima? Oni su njemu obećali da će biti svetac. Svetac? A znaš ti zašto će on sve to radio? Tešo, on je radio, kad je on bio dečko mali, pazi, on je bio je ko ono, ja sam ga upoznao kad je imao 16 godina, kad je došao u sportski centar, on je izgledao ko Osmi putnik. Znaš onaj film Osmi putnik, onaj gušter? Da. Ćos je tako izgledao bio. Imao rupu u grudima, nije smeo da skine donju trenerku. On je bio mršav. I šta, o čemu se radi? Njega su u Zadru zvali Auschwitz. Oni su ga vređali bili od malena, gađali ga bili i tako dalje. I Ćosa koji je u duši jako dobar dečko u stvari, ali on je navukao komplekse. I on je teo, ne da se osveti po znacima navoda, to istoj sredini iz koje je potekao. Tako što će on postati neka vrsta propovednika, razumeš, postaće ono što je on teo da bude svetac. Jel vidiš koliko je u stvari kod njega izašla ta nesreća, ta nevolja koju je doživljavao kad je bio dečko mali, razumeš, kad su ga ti tipovi vređali. Ja sam razgovarao sa ljudima iz Zadra, starim ljudima i nekim drugim koji su mi pričali, bili baš Enzo Soviti, njega sam mnogo volao, on je bio trener juniorski svoje vremena i bio je divan čovek, taj Enzo Soviti. I tu tragediju, u stvari, od detinjstva koju čovjek doživi, i Ćose zapravo iživljavao tu svoju nesreću iz mladosti, gde su ga u toj provinciji, koja je vrlo gadna, zadarska provincija, jako, ti Arbanasi, uopšte ta mešavina koja, užas, provincija ume da bude jako osvetnička kad čovjek napusti, ali ta zadarska je katastrofa. I ustaška i kako već ide. I Ćose doživljavao ponižavanja strašna kao mlad čovjek. Ja sam njemu rekao, Ćoso, zašto? To je rasistička jedna priča, mislim, i mnogo šta sam mu govorio ovako, međutim, to se sve odbijalo, bilo, videlo se koliko je on krenuo u to, kažem, ne zato što je stvarno verovao, ono što nije verovao, ko može da veruje, koliko toliki idiot da bude, da razgovara svako večer sa Svetim Petrom, razumeš, i da sad Sveti Petar njemu kaže šta će da se desi, neće i tako dalje. I onda ovi igrači, kao neki kaže, pa dobro, šta će mu da radi na olimpijskim igrama? A on kao, to ne sme da kaže. Znaš, prosto, dobije jednu karikaturnu dimenziju, znaš, pogotovo kad krene ti obračuni, oni katolici, ko što su bili iz Hrvatske, pa onda, znaš, šta ti tvrdiš ovo, šta tvrdiš ono, znaš, jer u stvari prava priroda religije se vidi kad se ljudi iz raznih religija nađu zajedno pa počne to sučeljavanje, znaš. Ono, vidiš koliko je to sve jedna izmišljena priča u suštini i sad pitanje verovanja, to je, znaš, svako može da veruje u što hoćeš, u veštice, veruje duhove, veruje u vampire, znaš, kad govoriš u sferi verovanja, to je zatvorena priča, razumeš, svako pusti od svoju maštu i kad imaš neke nedostatke, treba ti nešto, ti se onda fiksiraš, razumeš, i naravno ja nikom ne osporavam, nek veruje ko šta hoće, ali ja sam prema Ćosi nastojao da imam jedan drugarski odnos, Tešo, to hoću da kažem. Ne da ga ismejavam, razumeš, nego da pokušam da razumem, jer to je stvarno bilo degradirajuće, mislim, šta je on sve u stanju bio da priča? To su budalašni, kako možeš kroz zidove da prolazi čoveč?
Mislim, razuman čovjek to ne bi nikad mogao tako nešto da priča. Ali očigledno da je on bio, imao tu potrebu strašno da se eksponira na taj način i on je se osjećao, to je moment jedan bio kao kad neko verovatno uzme drogu. Ja se nisam drogirao, ali pretpostavljam da je to tako. I onda u tim trenucima kad si drogiran osjećaš da neku moć, razumeš, osjećaš da si, znaš, neki veliki frajer. To je bilo sa njim, znaš. Tako da, eto, meni Ćose bilo žao, znaš, i pogotovo što je rano umro i tako. Ćose je bio mnogo dobar, mislim, baš onako jedan drugar je bio i bio je vispren i to bio je neobrazovan, ali je bio vispren. I otišao je tamo, bio i svaki godin bio, evo, Žeravić sam to rekao pred nama, kaže, ti svaki godin sve si loši igrač. I stvarno je tako bilo, pošto je ta njegova univerzitetska liga njihova je bila loša, u stvari, on je tim nije imao neki naročito i Ćose pada u formu, kako je, a nije uspio da prođe na tom takmičenju za NBA ligu, zato što je fizički bio slab, mislim, nije imao snagu tu, on je tehnički izvanredan bio, on je izvanredan igrač bio Ćosa. Ali NBA zahtjeva ipak snagu. Ne, mora da ima snagu, nije imao snagu. Znači, nije imao snagu i drugo, možda je Ćosa odbio da uzima drogu. Mislim, ovi svi koji igraju u NBA ligi moraju da uzimaju drogu, znači, ti tamo potpisuješ da drogu uzimaš, to nema, gotova priča. I može se desiti da Ćosa, imajući u vidu i ta svoja uverenja, i to da ima jedan svoj drugi život, razumeš, a to je taj duhovni, kakav god da je on imao to, znaš, i da onda bude svetac, znaš. Tu je ambicija imao. Kažete, svi igrači tamo moraju da uzimaju doping? Da, nema, to je u Nemačkoj ligi, recimo fudbalske, evo sad ovaj Kovač, čovjek prosto mi iznenadio, pre neko nedelju objavio da svi nemački igrači uzimaju painkiller se, to je u stvari po 3 puta dnevno, ovo je za protiv bolova, ko uzimaju svi tenisijeri, svi uzimaju to je u stvari jedan video dopingovanja, a pored toga uzimaju stravična sredstva. Tako da evo, tu sam donosio dokumenta, ljudi koji govore o tome da u zapadnoj Nemačkoj mnogo više dopinga su uzimali atletičari i drugi sportisti nego u istočnoj Nemačkoj, mislim, ali to nema potrebe sad ponovo da ubeđujem ljude to. Verovatno im to ništa neće značiti, ta imena i dokument, baš danas sam jedan na Špiglu našao jako dobar dokument jednog atlete koji je bacao bio disk i koji je šikaniran bio u Nemačkoj godinu uzad zato što je progovorio o tome koliko je on uzimao. Baš kad su najviše napadali istočnu Nemačku bili da je to katastrofa šta su oni uzimali u zapadnoj Nemačkoj. Mislim da je to bilo mnogo više nego što možda se pretpostavlja. A samo se govori o istočnoj Nemačkoj dopingovanim igračima. Onda te injekcije, recimo, onda uopšte ta doping sredstva, nanotehnologija ostala, mislim. Pa zato se toliko povređuje, mislim, nema taj organizam, ne može da izdrži to. Ali ovo što smo počeli da pričamo Tešo, to je pitanje taj integritet ljudski koji se zapravo ruši. Jer ja sam bio u situaciji da vidim te ljude koji imaju velike pare, retko koji je njih ostao normalan, a oni potpuno se izgube se, ne znaju šta će. Jer kad završi karijeru, to isto će biti s ovim Đokovićem, on ne zna šta će od sebe. Nije problem u tome što on sad gubi ti takmičarsku, što je normalno, razumeš, ne možeš ti stalno da pobeđaš, dođeš u godine, drugo uzimaju preparate, svi to znaju, razumeš, koji uništavaju organizam. To sad polako sve dolazi po svoje, znaš, đavo dolazi po svoje. A šta ćeš ti sutra da radiš? Razumeš, ljudi ispravnog mozga nikad nisu, evo, neki biznis. Koji biznis, čoveč? Znaš ti koliko tih vrhunskih sportista takozvanih izgubile sve pare zato što su ih uzeli pod svoje menadžeri, razumeš? Pa taj Pepe, ta bitang iz Španije, pa on, lako može se desiti da on bude njegov, u stvari, ne samo spiritus rektor, nego da mu bude i menadžer, znaš, u smislu poslova i svega ostalo. I ta njegova ženturača, razumeš, koja je s njim samo zbog para. Misliš da ona ne voli? Ne bi da ulazim u to, ali mislim, to čovjek, mislim, nek radi šta hoće ostalom. Ja im želim najbolje što se mene tiče. Ali uvijek se ponavlja kao da vi napadate Đokovića, a ljudi ne shvataju da vi napadate sistem. Nema veze, ali ovdje, znaš, neko je baš neka simbolična, razumeš? Jer toliko je to prljavo, znaš, ti kao si za Srbe, ideš pa živi u svojoj zemlji, čoveč. Razumeš? To je u stvari najprljavije u celoj priči. Ili su ovo sad divci. To je to. I onda kaže, znaš, ljudi su prema, pa šta treba svi da klepsimo čoveče zato što si ti Novak Đoković? Kakvi su to budalaštine, čoveče? Nema, to je jad i beda, mislim. Tu se vidi koliko je to sve, prijatelju moj, kad se stvori veštački ti lažni idoli, razumeš? Pazi, recimo to, gledam koliko njih komentariše i kaže, pa ne bi čuo niko za Srbiju. I sad, zato što Novak Đoković pobeđuje, to je kao sad čuj za Srbiju. Tešo, u Americi kosti je ostavilo miliona Srba. Od druge polovine 19. veka, 20. vek, milioni naših ljudi su završili u rudnicima, tamo, kako se zove, Cleveland, Chicago fabrike, svuda, fakulteti, gde god, pazi, uzmi samo Nikolu Teslu, najveći naučnik svih vremena, Srbi.
I sad pazi, ko su ti ljudi koji ne znaju za Srbiju i za Srbe? Pa ko su ti ljudi? Pa pred kojim idiotima on igra, čoveč? Razumeš? Prvi, drugi svjetski rat. Pa svuda se srpski narod pojavi kao herojski narod, čoveč. Ko to ne zna za srpski narod? I sad počinu, čuli su za srpski narod zato što Novak Đoković igra tenis. Pa nas, koga treba da zanimaju ti idioti koji nisu čuli za Srbiju i srpski narod, čoveče, posle sve istorije, svega što je taj narod učinio u istoriji. I to je sad razlog što mi treba budemo oduševljeni sa Novakom Đokovićem, koji se skida go, razbija rekete, ponaša se ko poslednja bitanga, čoveče. Pogledaj samo njegovi spotovi, pa to je sramota za svakog čoveka koji ima malo dostojanstva. Šta sve radi da bi došao do para? To su naši, ili Ana Janković i ona Ivanović sa Billom Clintonom, čoveč, ona u zagrljaju, uhvatio i kažem ko dve ikebane, pa to je jadi beda, bre. One su sramota za naš narod, čoveče, bre. Sa tom fašističkom bitangom koji nas je bombardovao, koliko dece umire od leukemije svaki dan zbog te bitange i takvih bitangi. I ti ideš i slikaš se sa njim i ono staviš na internet, ono, znaš, vidiš dve srećne face, Bill Clinton je. Isto ovaj divac i ovaj Đoković kleče tamo pred bitangama koje vode kampanju uništenja naših zemlja, čoveč. Koji nam otimaju Kosovo, koji nam otimaju Vojvodinu, Staru Rašku, razumeš, gledaju da unište narod u Bosni. To su ti tipovi koji plaćaju Novaka Đokovića. I vidiš, to je ono što je strašno, ta đubrad ovde malo građanska i ti koji prave mitove zapadu. Oni to prikrivaju. Zašto? Zato što je on mit zapada, Tešo. Zamisli da Novak Đoković drži pare u ruskim bankama i da ide kod Putina i s njim se grli. Ej, kakav bi odnos te bitange koji ga sad hvali prema Đokoviću? Pa najgori čoveč, oni bi rekli da je on jedna obična mrcina, razumiješ, nemaš kako ga ne bi pljuvali. Ali on ide na zapad, sve pare su mu tamo, stotine miliona dolara, stotine i stotine miliona dolara, tamo su mu gazde, čoveč. I to je njegova domovina, pazi, to je njegova domovina. Ovo mu služi samo zato da bi pravio pravu biografiju, razumiješ, da ono kao, da je dobar, razumiješ. A u suštini tamo gde su ti pare, to ti je domovina. Moj jedan prijatelj je imao nesreću da je radio u restoranu Novak na Novom Beogradu koji drži porodica Novaka Đokovića i kaže da su oni terali tamo radnike da rade preko vremenu, da su ih tretirali ko đubrad, da su kasnili sa platama, a pritom ta porodica ima stotine miliona. I tako tretiraju obične radnike. Kapitalističke ništarije i ništa drugo, razumiješ? Eto, to su. I to je što je mit izgrađen, sve će to da se sruši za neko vreme i da se pokažu, kad pođu sukobi u toj porodici još više i tako dalje. Tačno se pokazati, Tešo, to je neminimno. Pravi lik svih tih tipova, razumeš? Pazi ovo, velike pare nikada nikoga srećno nisu učinili, Tešo. Evo, uzmi romana Agate Kristi. Agata Kristi je bila najgori antikomunist. Dobila je 67. godine od britanske kraljice Elizabete, dobila je orden Viteza Britanski imperij, razumeš? Orden Viteza Britanski imperij. Ne znam da li imaš predstavu šta to znači. Ne, Britanski imperij, ne engleski, pazi. Jer ona je tu kolonijalnu priču sve vreme i tako dalje. Ali šta je u njenim romanima? Ona piše o višem sloju, višoj srednjoj klasi u Engleskoj i aristokratiji. I kod nje u njenim romanima sve se dešava zbog para. Ako je neko analizirao psihološki profil od tog prosječnog engleskog malograđanina više klase, više srednje klase, sloja, odnosno aristokratije. To je radila Agata Kristi. I sad kad sa tim povežeš, pazi, sve zbog para, podatak koji sam našao, ja mislim isto u Guardianu, šta misliš, šta sanja 90% dece bogataša? Šta sanjaju? Šta? Da im roditelji poginu u saobraćajnoj nesreći. Pazi. To je prosto zapanjujući, pazi. 90% bogataške dece na zapadu, odnosno svuda u svetu, sanja da im roditelji poginu ili u saobraćajnoj nesreći ili da im poginu u avionskoj nesreći. Evo recimo uzmi princa Charlesa. Šta misliš, šta princu Charlesu prvo pada na pamet kad ustane ujutru? Ne znam. Pa razmisli malo, je. Pa da li mu je keva živa, nije? Eto, to mu prvo napada. Je li ona baba crklara? To mu prvo pada sa svojom Kamilom, razumeš? Neko siluje konje, neko Kamile, razumeš? On ima Kamilu. To je prvo što mu padne na pamet. Da li mu je mila majka živa? A šta miš njegovim sinovima? Šta im prvo padne na pamet kad oni ustanu? A prvo sam da li on žive. A šta jednom u drugom, razumeš, padne na pamet ovom Harisu, ovom drugom, kako se zove i tako dalje? Nema, prijatelju moj.
To je sve suština i uvek. Zašto je stalno bio princip, evo, od antičkog društva pa nadalje, odseubistvo? Šta je to značilo odseubistvo? Pa zato što je on bio vlasnik svega, čoveče, ti hoćeš da preuzmeš to. I uvek je bilo pitanje u tim patriarhalnim porecima, da je u vlasništvu nad zemljom, nad dobrima i tako dalje. Uvek je sin gledao oca ko neko ko treba ga ukokati, razumeš? Ko što radio car Dušan i tako dalje. Znači, to je cela priča. I to je sad preneto u tu kapitalističku ravan. Tebi roditelji samo smetaju. Od malena nemaš ljubavi, ko njih su pare, razumiješ? O tome gledaj, čovječe, dođe do para. Šta viš ova Ivanka, dobra, ajde, ćerka moja, znaš, ovaj zet, ovaj tip. I on, pa znaš šta bi on dao da taj Trump rikne sutra, čovječe, doživi neku saobraćajku? Pa njima bi sve ostalo. Kaki čovječe, bre, pa sve je pitanje interesa, razumeš? I to je ono najjadnije. Ja sam u Nemačkoj imao priliku da bukvalno živim sa ljudima, to je relativno mali grad, koji su stvarno super bogati ljudi. I za naše prilike posebno, a i za nemačke prilike. Bogati ljudi koji iz džepa izvade oko frulu par od 500 evra, razumeš, to ono, ne možeš da veruješ ko je tamo u Porsche-ima dolaze na teniski plac tamo i tako dalje. Međutim, to su takvi nesretnice i kad ja nekog od njih potapšem ovako, znaš, pošto sam ja tamo bio kao neka legenda, znaš, ono dolazi na te utakmice, i ti ga potapšeš samo ljudski pokažeš prema njemu neki odnos. Ej, on je u stanju sve da ti da ti pokloni kola sutra da ti kupi kuću, šta hoćeš, samo imaj prema njemu jedan ljudski odnos. Ej, neverovatno koliko taj ljudski moment, Tešo, koliko je on u stvari, koliko on nedostaje. Pazi, koliko on nedostaje. I ti ljudi, jer tebi ništa ne znači, kad nemaš ljubavi, Tešo, tebi ništa ne znače pare. Ništa ti ne znači. Evo recimo koliko tih deca od tih bogataša su kidnapovani bili u Brazilu, to dnevno po 40-50 u Meksiku i tako dalje. I znaš, po nekoj statistici, a to sad ne mogu da tvrdim, ali sam negde čitao, da je većina njih želela da ostane sa kidnaperima, razumeš, da ih ne vraćaju. I da je najveći problem bio u stvari da ih otmu od kidnapera da bi ih vratili kući, zato što neće se vratiti kući. Neće se vratiti kući. Tamo uzmu, razumeš, sa njima neki imaju seks, neki ovo, neki ono, znaš, ali potpuno su u drugačijoj ljudskoj ravni, razumeš? I u tim kidnaperima oni to rade zbog para, ali normalno uvek, znaš, imaš simpatije ovamo, namo. Ovo je to je stokholmski sindrom. Nego ti sad kažem samo o čemu se radi. Znači da svakom čoveku pre svega nedostaje ljubav. I ta moć pare, to kad dođeš dotle, znaš. To ti je ko recimo, kad sam ja igrao za reprezentaciju Evrope i mi bili u Cavalieri Hiltonu u Rimu, znaš. Ja bio sa Aleksandrim Belovim, s njim sam se lepo družio bio, on je nažalost umro 27. godine, dao dopingu nečeg drugog, ne mogu da tvrdim. I Sašinka, mnogo sam ga volao, znaš. I pazi sad, dole u podrumu, da tako kažem, hotela, znaš, kao Cavalieri Hilton je glavni hotel u Rimu, ono, bilo 45 godina FIBE, proslav, ono, znaš, Udri, Jones i tako dalje. I sad, ono, znaš, iz mora, ja ne znam šta nije bilo to od klopi i tako dalje. A ovaj Belov ja, sad neko će kaže, pa to je zato što ste seljaci, i jesmo seljaci. I ja sam ponosan na to. I pazi, i mi idemo sa parčetom hleba i tražimo malo šunke, samo nešto pojedemo, čoveče. Ono kad vidiš one ribe, one od onih ajkula do oktopoda, sve misli će iskočiti da će te smaže jebati. I ništa mi se nije jelo. Ja sam bio gladan kad sam krenuo prema tom stolu, pazi. Ne znaš šta nije bilo. Međutim, kad sam vidio sve to, meni se smučilo bilo. Ja sam samo teo malo hleba i malo šunki, naravno to nisam našao, da malo nešto gricnem, da prezalogajim, razumeš, i da izađemo napolje. Smučilo mi se to sve bilo, čoveče. Znaš, jer tako kad se pojavi, izgubiš svaku potrebu da jedeš. E tako ti je kad bi sad neko ovde stavio jednu gomilu kamarilu, pa si jedno 5 miliona, 10 miliona dolara. Zamisli ovog Đoković kako kupuje te stanove. Ko čovek kad kupi pljeskavicu, znaš bar ćeš tu pljeskavicu da pojedeš pa ti je ono, gladan si. A ne, to je za njega papir, čoveče. Ovako brdo para ti stoji i ono guranje, znaš, dobro, to su čekovi ovamo nama, hoću ti kažem samo da je to neverovatno koliko te pare, znaš, kao takve su, to je strašno. Toliko obezvređuju čoveka, ništa ti više nije vredno. Sve možda kupiš, pazi, sve je izgubilo vrednost. A pravu vrednost možda ima samo ako ti treba i ako si to stvorio svojim delom, svojim radom. On ne stvara svojim radom stotine miliona dolara. To je sve opljačka novac. To ne može niko svojim radom da stvori, Tešo. Ne možeš ti da stvoriš to svojim radom. Tako da je to jedna beda, ti posle nemaš potrebu ni da jedeš. Evo, ti tipovi, znaš, bogataši ono, znaš. Evo, ja sam bio u Londonu kad je bio Howard Hughes u Londonu.
Bio sam 15 dana, 20 dana čekao neki avion, tamo bio kupovao knjige o Folsu i stanovao u podrumu za jednu funtu. Kod jedne naše žene sam stanovao, bio, imala neki mali hostel, znaš, imala. I ja sam dole spavao nekom krevetu, razumeš, bio platneni, pored nekih cevi kanalizacionih i 1 funtu sam plaćao bio, razumeš, i tako sam preživljavao, imao sam doručak. I jedno predveče ja krenem tako da se tamo šepem, imao sam nekog brata Bradića svog, odlazio sam kod njega par puta bio, otac mi je rekao da ga posjetim i tako. I hotel King George, znaš, da li je George V ili samo George, nemam pojma. Ja vidim onako, znaš, bio je u tami hotel i vidim okolo neki policajci, znaš. I ne možeš da prođeš, ovako, kažu, na drugu stranu da pređeš. I meni to bilo čudno, pošto sam je tu prolazio bio, sad dođe jedan put ne možeš da prođeš i ceo hotel, ja sam mislio da se nešto desilo, možda renoviraju, znaš, kamioni, ali nema ništa se ne dešava. Samo vidiš ono centralno svetlo, ovako kao da stepenište, nemam pojma, i hotel veliki, vodo 10-12 pratova, znaš, u centru Londona je. I ništa, prošlo nekoliko dana i ja odem kod svog brata, razumeš, i malo da popričam i tako. I ja ga pitam, mislim, o čemu reč, znaš, a pošto je to bilo u novinama, ja nisam tamo imao prilike nešto mnogo čitam, uglavnom sam išao u te galerije i tako pokušavao da upoznam malo London, u tu kulturnu priču. I kaže meni, pa kaže, jel ti ne znaš da u Londonu, kaže, boravi Howard Hughes, to je čuveni bogataš američki, Howard Hughes, koji je bio sa Marilyn Monroe, našao hollywoodske priče, tako da je. I ja kažem, da, i šta se deje? Pa kaže, on ima maniju tu da će da ga pojedu mikrobi, razumeš? I on je otkupio, za ne znam koliko, 2 nedelje će valjda biti u Londonu, i on je ceo hotel otkupio bio, odnosno iznajmio ga je, i samo je sa svojim bricom, samo je brici koji u rukavicama bio, dozvoljavao da ga, znaš, obrije, ošiša, i niko nije smeo da uđe u hotel i voda neka kuvarica tamo, neka hrana koja je specijalno, znaš, on za njega se spremala, znaš, pobiju sve mitraljezi, ubiju mikrobe, znaš. Hoću da kažem samo, pazi koja je to patološka bitanga bila, koja nije znao šta će od sebe, čoveče, i niko nije smeo da mu priđe. Niko nije smeo u krugu njegovom da bude, pazi, viš kad ceo hotel iznajmiš, da niko ne sme da bude samo ti u hotelu. To su takve patološke ličnosti, taj Rockefeller i ostali, to je... Sad je preminuo. Ma ne samo on, mislim, uopšte, to ne zna se kako se iživljavaju, znaš, to je prosto neverovatno kako živi ta bogataška banda, ta đubrat zbog kojih ceo svet propada u stvari. I to je, i Novak Đoković je njihov klovn, pazi, on je njihov cirkuski gladijator, on je njihov klovn, zato ga oni toliko plaćaju, razumeš? Jer to je ceo taj tenis i elitistički sport, kad ti odeš na Wimbledon, jer ti znaš da je Wimbledon ekskluzivno takmičenje Britanske imperije, to ovde neće niko da napiše. I pehar možda predaju samo članovi Britanske kraljevske kuće, koja je inače najgora zločinačka organizacija posle katoličke crkve koja je stvorena u istoriji čovečanstva. Britanska kraljevska kuća. I gospodin Đoković i svi oni, razumeš, oni su direktno od članova kraljevske kuće primiš, razumeš, pehar na Wimbledonu. To je reklamni spot. Wimbledon je reklamni spot Britanske kraljevske kuće. Reklamni spot. Samo, misliš, šta znači ti turniri i tako dalje. Koliko je to sve jedna beda u stvari. Ti si jedan klovn. Ti ćeš dobiti velike pare, ali zato što reklamiraš te monstrume koji su pobili na 100 miliona ljudi. Šta je Britanska imperija uradila u istoriji? Koje monstrume zločine počinilo? I ti si veliki pobednik, znaš, pehar, znaš, svi tamo, a oni koji su došlenim ložama plate po 2-3 hiljade funti plate ulaznicu, to sve onaj šljam, razumeš, snobovski. Šljam snobovski dolazi na te neske prosje. Šljam snobovski. I onda skini majicu, onda skini majicu, pa marš se s njom, znaš. Onda mu neka tamo kurveštija kaže, aj sad skini gaće, onda oni gaće skidaju. Idi upit. To su naši ambasadori. To su naši ambasadori. A ljudi iz oblasti kulture, svega, ko da mi ništa nismo stvorili, čoveče. Mislim, strašno. Toliko je to ponižavajuće u stvari. I onda je to povratno teško. Ti u stvari deci namećeš te polupismene kretene, namećeš im kao idole. I zašto bi on uzeo knjigu, čoveče? Evo na komentari, ja kad kritikujem i onda vidiš ti idioti kažu, pa ne moraju radnici da zarađuju ništa, kažu, neki igraju tenis. Pa izi takve komentare, ti radiš, čoveče, 24 sata se boriš da preživiš i sa svojim decom i to. I to je normalno i treba da crkvaš u bedi. Igraj tenis, pa onda zaradi pare. Pa isti ti idioti šta oni kakve komentare daju. Neverovatno, čoveče.
Ja i sad ti vaspitavaj tu mladež, razumeš, da te ljude, da se obuče od malena, da poštuju druge, da poštuju stvaračka dela i sve ostalo, pazi. Ne. Ali kada govorim... Ne postoji umetnost, kaže, ja sad sam protiv sporta, kao, pa će oni da se drogiraju. Pa čekaj, šta je sa kulturnom sferom, čoveče, šta je sa ekološkom sferom? Šta je sa saradnjom sa drugim ljudima, šta je sa pomoću? Zašto ne, to što sam predlagao, čoveče, da svaka škola ima svoj ekološki prostor, da svaka škola ima svoje... A druga stvar, ti misli protiv fizičke kulture. Ma naravna stvar, pa ja sam za fizičku kulturu, o tome se i radi. Gdje si da ta deca vežbaju, da treniraju, ali ne da se bave sportom. Oni ne treba se sukoljavaju, jer u telesnoj kulturi dominira pokret čoveka ka čoveku. Pokret čoveka ka čoveku. A u sportu dominira pokret čoveka protiv čoveka. Sport je borba telima, rat koji se vodi telima. I to je Coubertin jasno govorio, Hitler i ostali. Uništavanje pacifističke svesti, izgradnje civilizmom zverinjaka. Da ne ulazimo sad, 100 put sam o tome pričao. Ali ti bi želeo svojoj omladini da poručiš da izađu napolje, da se prošetaju, da rade sklekove, zgibove. Treba pre svega te ekološke, znači treba da se vrate u prirodu, jer mi moramo da se borimo pre svega za tu prirodu da preživi. Mora da stekneš ekološku svest, tako što ćeš biti u prirodi i nastaviti da oplemeni tu prirodu. O tome se radi. A da ne govorim da u toj prirodi koji je istorijski prostor postoje manastiri, crkve, škole, kulturne institucije, sela, gradovi, čoveče, to je naše stanište, mislim, ono da istorijski postoji naš narod, čoveče. Te banje naše koje su najlepše na svetu, neverovatne, evo ja hoću da napravim jedan poster, Tešo, najstarije drvo u Srbiji, pazi. Poster ću da napravim kad bude imao novca, najstarije drvo u Srbiji, da deca mogu da vide lisicu Maru koja ima 2 lisičeta. Jeste jako potresno vidjeti što deca to ne mogu zaista vide na televiziji, što gledaju reality programe, golotinju. Ti idioti, čoveče, podmeštaju im te dripce koji su samo nakaze, najobičnije, polupismene nakaze. Napravili su od njih roboti, kapitalistički roboti, čoveče. I šta onda očekuješ? Đoković i Karleuše i tako dalje. To su izazovi za našu decu. Sve može da bude drugačije. Pa mora da bude, ali to je sad, vraćamo se Tešo na izbore. O tome se i radi, čovječe. Jesi čuo nekog na izborima da je pomenuo kapitalizam? Jesi čuo reč kapitalizam? Ne, nisam. A pričaju nešto o dobrobiti. Pa kako možeš da pričaš o dobrobiti bitango bre jedna? Kad je sve se svodi na to da će ponovo jedna grupa mafijaša, ništarija da vlada društvom i da će radnici biti tretirani ko stoka. Razumeš? Zašto ne kažeš kapitalizam? Ne, nema šanse, čoveče. Nego pričaju svi, bajke, neki, narod, kao, znaš, neki, ko je to narod, čoveče? Pa valjda su narod, ko? Valjda su to ljudi koji rade, koji život svoga rada. Pa ti ako ne promeniš radne uslove, ako ti ljudi nema egzistenciju u tom smislu, da mogu da žive od svoga rada, da upravljaju svojom budućnošću, da budu ti koji će se biti vlasnici svega, čoveče. U kom ti društvu, u kom to humanizmu možeš da pričaš? Kad tamo dođe neki smrdljivac iz Južne Koreje nešto, pa te tera da klečiš ko što ovo radi sa njima. Pazi, oni puze, pa tamo, znaš, pa to je neverovatno šta rade s tim ljudima. Neki radnici su morali pelene da nose. Da, to isto u Americi, ne dajte da ideš u WC, čoveč. Bitange, bre. I onda kaže mi kao nove fabrike ostalo. A ti su u stvari, čime se bavi Vučić? Pa on prodaje radnu snagu, on prodaje zemlju, vodu, sve ostalo. Razumiješ, sve prodaješ. I prodaješ našu radnu snagu, koja dobije u svojoj sopstvenoj zemlji status stoke. Radne stoke. I onda dobiješ procent od toga, razumeš, ti, onaj, ne zna se ko sve uzima pare. I naravno, to se sve znaš, zameša se i ti kogod pitnaš ovo, znaš, koliko ima, šta ovo ima, nema, znaš, sve su moralni tipovi, niko ništa ne posjeduje, znaš, svi su žive na keksu žive. Odakle im te pare, čoveč? Normalna stvar, imaju 100 razni firmi, računi inostranstvu, to je neverovatno šta su mi koji dosovci. Pa gde su ti 50 i više milijardi evra koji su izbacili iz Srbije, razumeš, u zadnjih 10 godina dosovci? Gde su te pare? Nema, ne spojila maca, razumeš. Kako su osiromašili i opustošili ovu zemlju, čoveče. I ovo je to nasledio, naravno. Ima tu dobri stvari, neki u smislu tog aktivizma i to, ali u konačnom, prijatelju moj, to se sve svodi da budeš što veći sluga zapada. Ti nemaš uopšte jednu svoju koncepciju, privrednu, bilo koju drugu. Nemaš. I onda odeš kod Putina i Putin ti da podršku, razumiješ, on je realan čovjek, političar i šta će. On ne može da izmisli nekoga sad, razumiješ. I on je dobio toliko glasova, u stvari, jedan dobar deo toga je zbog Putina. Da mu Putin nije dao takvu podršku, ne bi on imao više od 50%. Daleko bi ispred 50 ima.
I zato su ovi toliko kivni na njega, razumeš, jer on je odigrao jedan krucijalni potez, povukao politički, otišao u Moskvu. Pre izbore, pazi, u Moskvu je otišao. I Putin je također odigrao jedan značajan politički posljed, ovo sa oružjem i tako dalje. Znaš ti koliko je to uticalo da osjećaš ono, znaš, da si, da imaš snagu da možeš se suprotstaviš, ili Balkan je sve, razumeš, to je sve, žarište je sve jače. I u svakom trenutku jedna žička može sve da zapali. Tako da svakom normalnom čovjeku koji je patriotski orijentisan, koji će se boriti za ovu zemlju, još kako znači kad Putin kaže šaljem migove, šaljem tenkove, borna kola i mnogo šta drugo što mi ne znamo, razumeš, mnogo šta drugo. A pogotovo ta saradnja sa vojnom industrijom koja daje izvanrednu mogućnost nama da plasiramo našu vojnu industriju svuda po svetu. U vezi sa Rusima i tako dalje. Još kako nam to dobro dođe. I tu je digao on sebi rating, razumeš, to nje, Vučić je instrumentalizovao Putina i tu političku priču sa Rusima, i to je, jer preko 70% naših ljudi je za saradnju sa Rusima. Tako da je u stvari na izborima, ako može tako da se kaže, pobedila anti-NATO strategija. Jer preko 70% ljudi koji su glasili za te kandidati i tako dalje, u stvari oni su glasili za rusku priču. Jeste Evropska unija, ali to više ne postoji praktično, nego za saradnju sa Rusima, sa Rusijom. Problem je što će ti birači ispasti prevareni. Ne, neće ispasti, jer Rusi su se vratili na Balkan i mi nemamo u stvari alternativu tešu. Alternativa sa Zapadom je samo dok mogu da te pljačkaju. I pazi šta se dešava sa Rumunijom, Bukarom i tako dalje. Zašto se stvara Evropa dve brzine, odnosno sad ta Evropa od 4 zemlje glavne, razumeš, Nemačka, Francuska, ne znam, Španija, Italija i sad druga Evropa. Zato što je Nemačka tešo sve opljačkala. Ona nema šta više da pljačka na Balkanu, u istočnu. Sve su se banke povukle. Oni nema šta više da pljačkaju. I taj istočno-evropski prostor je ostao praktično Rusima, razumiješ? I on se sve više približava Rusiji. U Bugarskoj, u Rumuniji, gde god. Poljska jedina igra sa Amerikancima, ali računa, ogromne dugove imaju, i računaju da će već, koristeći to antirusko raspoloženje koje je stvarno u Poljskoj stotinama godina, računajući da će tu da izvuku nešto. A to je pitanje koliko će da traje. To je pitanje dok će da traje. Tako da je, u stvari, ovo što se dešava potpuni propast, zato što Nemačko više ne zanima, ona nema šta da pljačka više teže. Ona je sve što je mogla opljačkati. Eto, to je to. I njih sad, ono što zanimaju to, pošto nemaju, biološki propadaju, njima treba radna snaga iz Evrope, i ono, jedino što je još ostalo teško, jedino što je ostalo, to su ljudi. Ljudi. I to će gledati sada nam pokupi. Sve što mogu da pokupe, da pretvore đubretarsku radnu snagu, jer se plaše od Turaka, plaše se od Arapa i tako dalje, znači, ili imaju drugu religiju, drugačije se ponašaju i tako dalje. I oni gledaju da usisaju prvo Hrvate, Slovence, razumeš, onda nas, i sve s ovog prostora, razumeš. Sve da usisaju i tamo da radiš za neku bednu nadnicu, da kupeš njihova polovna kola i to. Tako će biti. I onda ti kupuju zemlju ovde u bescenje, da sade šta hoće i da prave od tebe nuklearni otpad. Eto, to je i tehnološki nuklearni otpad. Jer u Nemačkoj nema ni jedna, sam o tome i pričao stalno. Nema ni jednu nuklearnu skladište. Sad Angela Merkel zatvara nuklearne elektrane u Nemačkoj. Da, ali oni imaju toliko nuklearnog otpada da je to strašno. I oni ne znaju da će sa tim. Ja sam govorio da u vreme Stambolića je prebačeno mnogo toga u Srbiju i to se čuva. Niko neće da odgovori na to. Niko, nijedan naučnik neće to da uđe. Jer se plaše da ne bude ubijen. Niko o tome sem tebe i možda još par ljudi. Neće da govori o tome. Nema šanse, čoveč. Zato što je to toliko prljavo, toliko to jedna kompleksna priča, razumeš? Jer tu nema, tešo, tu ima samo zlikovaca u celoj političkoj strukturi. To su zločinci, razumeš? To su zločinci. Tu nema čoveka koji je pošten, koji može da kaže. Da takav čovjek postoji, on ošte ne bi mogo da učestvuje u političkoj sferi. Jer ti moraš da platiš cenu, to ti je kao u javnu kuću. Hoćeš da odeš, a da budeš nevin. Pa nema šanse, čoveč. Evo pogledajte patriotske partije, neke koje su stvorene u zadnjih 10 godina. Pa svi su se prodali, teško. Kaži mi jednu koja se nije prodala. Ili je kupio Vučić, ili je kupio ona, ili je kupio ona, razumeš? Da, jer oni su se i osnovili da bi ti koji su na vrhu, razumeš, uzeli pare i pokupili tu raju oko sebe koji su uspeli da ubeli kao mi patrioti on. Uzeli pare, ubacili se ovde ili onda, razumeš, obavili posao. Sve su te partije privatna svojina određenog broja ljudi. Privatna svojina. Ko što je SPO bio privatna svojina Vuka Draškovića, ko što su radikali privatna svojina Šešelj i tako dalje. To je privatna svojina. Privatna svojina. Ti si uvijek bio vrlo kritičan prema njima, još od 90-ih. Pa mislim, oni su, tu nema, gde nisu išli teško, pa pogledaj političke biografije svih tih tipova koji se moju na političkoj sceni, čovjek. Pa to je bruka jedna.
To je, pa kamelon nema toliko boja, bre, razumeš? Tvorovi ne smrde toliko koliko smrde ti bednici koji su na vrhu političkom. Tvorovi ne mogu da smrde toliko, čoveče, razumeš? Ti kad bi uz jedan lift zatvorio te političari, jednog samo uzmuš od njih, sa tvorovima i zatvori. Ja ti kažem da bi svi tvorovi pocrkali u roku od pola sata. Evo, to bi se desilo. A taj tip bi izašao nasmen, jer on je navikao, u tom smradu je taj politički, to je svud u svetu. To je taj stravičan smrad. I ti moraš da uđeš u taj smrad i da se navikneš na njega, da ti on postane prirodna sredina. Pazi, taj smrad. To ti je politika u stvari. Jer je ona cela vlasništvo kapitalističkih bandi. I svako od njih u stvari ima ko ono kad, nemaš više krvotok, ti ne radi šta ja znam. I sad te prikače, za ubaciti one infuzije, razumiješ? Eto, svi oni imaju taj priključak infuzije, I sad ubacuju te tipove, loži sa parama ovamo namo, obavi posao, obavi ono. I oni rade najprljavije stvari. Ubije ovoga, uradi ono. Samo vidi, plati koliko, nema problema. Sudija, sve ima, cela linija, svako ima svoje linije. I završena priča. I na taj način I priča o demokratiji. To ti je ko u Nemačkoj, čoveče. Oni koji su bogataši rade šta hoće, pa nema nikakvih granica u Americi. Oni pričaju o demokratiji. Znači, samo treba što glasnije, ono što kažem, reflektori oči. Reflektori oči, razumeš, bacim tenis, fudbal, košarku, reality to. Eto vam hrana. Znaš, to je treba ti hrana tvom detetu, oni ti daju žvakaću gumu. I ti šta radiš? Žvaćeš onu gumu. Mljac, razumeš? I pljuc, ne možeš više da žvaćeš. On tras, ubaci ti drugu žvakaću gumu, opet ti mljac. I vidiš, nestaje čoveče, nema te. To je princip na koji kapitalistička propagandna mašinerija radi. Baci ti duhovno đubre, ono što te uništava, zapravo pravi, degenerišete, razumeš? Potpuno postaneš jedan degeneri. Zašto sam ja izbacio televiziju iz kuće? Pa neću, bre, da me maltretiraju, bitan je, čoveče. Neću, bre, da čujem glas više s televizije, bre. Neću da čujem, bre. Ja kad čujem da je neko uključio televiziju, čujem da televizor radi ja dobijem nervni napad, čoveče. Ne mogu da podnesem više i kažem sebi koji sam idiot bio, nekad sam gledao redovno dnevnike, ovo i šta ja znam. Kakvi, bre, dnevnici, kakve informacije. I pa to je strašno, čoveče. Pa ceo dan ti blokiraju s tim lažima, s tim nameštanjem i tako dalje. Šta ti čuješ u stvari tamo? Oni ti, u stvari, poruka koju ti šalju teško, znaš koju ti poruku oni šalju? Šalju ti idiote jedan. To je poruka koju te, čim uključi televizor, ti stvarno vreme u stvari se čuje idiote. Razumeš? To je ono što stalno primaš, je. To su pravi valovi koji ti dolaze u glavu. I sve se na to svodi zapravo. To su sve oblici, te emisije u kojima ti kažu ti si jedan idiot. To je to. Da li na kraju stvarno čovjek postane idiot ako mu toliko govore? Pa naravno stvar da postane idiot, čovječ. Ili nemaš mogućnost, pogotovo ako se ne družiš. Ti prihvataš tu sliku, ja sam to nazvao još odavno sobom krivih ogledala. Zamisli sobu koju su krivi ogledala i ti sad uđeš unutra, evo dete, pustiš svoju u sobu krivih ogledala. I ono stalno živi u sobi krivih ogledala. Jel ti misliš da će ono nekad moći da vidi svoj ljudski lik? Pa ne može, čoveče, on bi mogao samo u nekom pravom ogledalu, odnosno u drugom čoveku, jer čovek je čovek ogledalo ljudskosti, ono što je Marks govori. I to je stvarno istina. Čovjek je čovek ogledalo ljudskosti i neljudskosti. I sad ti dete pustiš od malena da živi u sobi krivih ogledala. Šta će se desiti? Kako će on predstav sebi imati kod čoveka? Pa jedino preko tih izvitoperenih likova, razumeš, koji se pojavljuju u toj sobi krivih ogledala. Tako će on sebe vidjeti. Pre intervjua ste mi pomenuli jednu jako zanimljivu činjenicu koja meni uopšte nije bila poznata. To je da je Đinđić svojevremeno palio američku zastavu. Jeste. Dobro si pomenuo Zorana Đinđića. Evo, tu je intervju njegov koji je imao, evo, molim, to je Mit Milošević, Kajne Cukomsk. Evo ga. Sam Milošević nema budućnosti. To je intervju koji je dao 1999. godine i u tom intervju se pojavljuje pitanje šta bi se desilo kad bi NATO trupe krenule na Srbiju, odnosno Jugoslaviju. Da li bi Milošević, kaže, pokrenuo svoje armiju protiv NATO trupe, kopnih trupa, to je mnogo važno. I na to Đinđić odgovara, kaže, ich glaube nicht, ne verujem, kaže, Boden truppen würden bedeuten, kopnene trupe bi značile da on na kraju mora da kapitulira. Milošević zna da se NATO neće predati. Pazi. Sad, šta je suština ovog pitanja i odgovora? Teško. Ovo pitanje se postavlja u vremenu kad je NATO doživio debakl na Kosovu i u Srbiji opšte. Bombardovanje 78 dana i naša armija se izvanredno ponela,
A oni su računali da će kad počne bombardovanje, što je Olbrtova otvoreno govorila, ta nakaza, da posle 3 dana oni su mislili da će Srbija da se preda, odnosno da će Milošević da se preda. I da će NATO trupe moći da okupiraju Srbiju. I sad Zapad je bio u panici. I u NATO su postale dve struje. Jedna struja je bila da se ide sa kopnenim trupama preko Albanije, da se napadne Srbija, koristeći Albanci, albanske terorističke bande na Kosovu i tako dalje. A druga je bila da se ne ide, a tu je Nemačka pre svega forsirala, imajući iskustva Prvog, Drugog svjetskog rata, koja je bila svesna, nemački političari, da nije stvar Miloševića i njegove armije, nego da je stvar naroda. Da narod Srbije, Srbi neće dozvoliti da kopnene trupe krenu, a da niko ne uzme pušku, razumeš, i da krene da ubije tu stoku, razumeš, natovsku. I sad šta se desilo? Amerikanci su bili spremni. Zašto? Zato što oni u vojsci imaju 80% su Meksikanci, sirotinja sa ulica, crnci i tako dalje. Baš njih briga koliko će da pogine, razumeš, njih zanimaju piloti, jer su piloti elitna iz tih elitnih porodica i tako dalje. A ovi prašnjari, mislim, neki izgine koliko hoćeš. I oni su računali da će uništiti Srbiju, da će to biti Nedićev sa Srbijom konačno, razumeš, od Beograda pa negde do Kraljeva, razumeš. To su oni htjeli da uradi. I da proteraju Srbe iz Bosne, naravno, posle iz Vojvodine, i da svedu ceo srpski narod na beogradski pašaluk. Eto, to je plan Amerikanaca bio. Da Bugari im daju istočnu Srbiju, Rumunima tamo istočnu Vojvodinu, Ustaše, odnosno Hrvati da prebaci, razumeš, u Vojvodinu, Mađarima da daju svoje delove i da proteraju... Kao nacisti što su radili. Kompletno, znači, ona nacistička priča, Nedićevska Srbija. I sad šta je? Mislim, bilo je jasno, znači, da postoji ta druga opcija koju su Amerikanci gurnuli u drugi plan. I to je sad strašno. I meni je to bilo čudno, pošto je Đinđić bio nemački čovjek. Radio za Šredera, za tu koncepciju saradnje sa Rusijom, što je vrlo važno politički. Ja sam govorio o toj emisiji koja je njega ubio, zašto? I meni je bilo čudno kako sad u Nemačkoj, pazi, ovaj Spiegel, u Nemačkoj intervju se daje. Kako je moguće da se Đinđić suprotstavlja u stvari na ovaj način, nemačkoj opciji? On ovde Nemce ubeđuje da treba da krenu u kopnenu ofanzivu. Amerikanci su već bili za kopnenu ofanzivu, pobiti na 100.000 Srba. A on ovde kaže da treba Nemci, znači, da krenu u ofanzivu kopnenu zajedno sa Amerikancima. To je u stvari smisao ovog odgovora kad kaže da će Milošević morati se, da neće smeti da upotrebi armiju i da će morati u konačno da se preda. Znači, nije se predao bombardovanjem, ali predaće se putem kopnenih trupa. To je smisao ovog dela ovde. E sad, pazi dalje. Ovde novinar govori o tome kako su Srbi zlikovci, kako su pobili na 100.000 proterali Albanaca i tako dalje. I ovaj uopšte ne govori, ni u jednom momentu Đinđić ne kaže, čekajte, pa što ne pomenete OVK, znaš, što ne pomenete, jer zna se zašto je armija naša, odnosno policija krenula dole. Ne, on ćuti. Zašto? Zato što je on odlično znao da je Klaus Kinkel, odnosno nemačka obavještajna služba, stvorila OVK. Tu su Ustaše pomogle bile između ostalog. I sad onda se ne bi zamjerio Nemcima, pošto je normalno za nemački čovjek, oni ga plaćaju, ima ogromne pare u Nemačkoj. I na kraju daje jednu opciju koja je politička. A kad gledaš ceo intervju, to bi otprilike ovako značilo. Znači, vi nećete da idete u kopnenu intervenciju, razumeš? A možete da srušite Miloševića. Onda dajte nama pare. I mi ćemo da ga srušimo. Mislim da je to suština ovog intervjua. To je suština ovog intervjua. Znači, nećete, možete ga srušiti, kopnena invazija, a nećete, onda dajte pare. To je poenta. Eto, to je oko ovog teksta samo, znači, taj tekst vrlo jasno govori i oni koji tvrde da ovo ne postoji Boden Truppen, to su najobičniji lažovi, jer ima oni koji su mi slali ovaj tekst iz Nemačke, neki naši ljudi, bez Boden Truppen, baš kopnene trupe, razumeš? Ili su davali tumačenje, ili engleski prevod mi šalju, opet izbace kopnene trupe, ko da smo mi, ko da si ja dete iz obdaništa, čovječ. Da me ubede oni kako Đinđić nikad nije pomenuo kopnene trupe. Viš ti kakve laži i zašta su te bitange spremne? Eto, da bi odbranili svog idola, jer on je u stvari simbol povezivanja, odnosno služenja, to je ono što si pričao, brod, nemački veliki, a mi smo čamac. Đinđić je bio taj konopac, pazi. On je bio taj konopac koji je trebao da veže i zato su njega napravili Tešo mit. Oni su mit napravili od Đinđića, koji je bio jedan čisti kriminalac, razumiješ, i ubica. Ali su njega napravili mit koji vezuje, ko što je Tači, svi ti tipovi, pazi, Jacenjuk i ostali. To su sve ubice, ali su to glavni ljudi Nemaca i Amerikanaca na Balkanu, koji je svuda, najgore ubice i manijaci, razumeš, koji su samo za pare. Oni u Čileu, razumeš, što je bilo i tako dalje sa Pinočom. Ubica, on je, razumeš, obavlja nam posao i nema problema.
To je to. On je taj konopac ili konopčica kojim je taj čamac u vidu Srbije trebao da bude vezan za veliku nemačku lađu. To je Zoran Đinđić, taj kriminalac kome sad spomenik Vučić diže da bi pokazao Nemcima da je on lojalan, jer on je njihov čovjek. Đinđić je janičar bio nemački na ovom prostoru. Janičar, razumiješ? I on je, preko njega se i stvaranje mita o Đinđiću pokazuje se lojalnost Nemačkoj i nemačkoj politici pljačkaškoj prema Balkanu, odnosno prema našem narodu i prema teritoriji na kojem mi živimo. Tome se radi. Zato oni moraju stalno da grade mit Zorana Đinđića. Ti si, ne znam da si pominjao u prošloj emisiji, ali si sreo Zorana Đinđića nekih mjesec dana. Jeste, dobro si mi to rekao. Isto, evo, to je jedna anegdota, ovako deluje, šta ja znam, ima oni koji će to tumačiti na ko zna koji način. Ja nisam realizam čovjek, niti ima neka predubeđenja ili ošte neke u glavi neke Tako da ovo što ću sad ispričati, nisam ja ništa priželjkivao, ovo je čisto bila jedna ljudska reakcija. To je bilo par godina, možda i bliže, ne mogu nikako da rekonstruišem vreme u kojem smo se mi videli. Mi smo prekinuli već odnose potpuno kad smo se vratili iz Nemačke i posle susreta sa Mihajlom tamo, kad sam ga vodio kod Mihajla. I ja s njim više nikad nisam razgovarao. Znam samo da je slao jednu delegaciju bio kod mene da me kupe, da mi daju, valjda su mi nudili 500.000 nemačkih maraka da postanem direktor Crvene zvezde. Đinđić ih je slao bio, kod mene su došli, ja sam ih izbacio napolje bio. Otvorio sam vrat, istero ih napolje. Tad nisam imao leba da jedem, ali to sad nije toliko ni bitno, razumeš. On je teo da ja budem direktor Crvene zvezde, znaš. Jer preko mene su oni teli da uzimaju pare, znaš, da se klub zadužuje, da uzima naš kredit je a igrači onda procenat, znaš. To svi tako rade, političari, svi koji su u klubovima, mislim, to je jasno ko dan. Uzimaju procenat, znaš, svi se ugrađuju u prodaju igrača i tako dalje. I sad ovo što si me pitao, ja odlazim često kod svog starijeg sina i unuka svojih, ali tad još nije bilo. On stanuje tamo pored doma JNA u jednom stanu kod majke svoje. I ja sam bio kod njega i obično idem na 26-icu kod grčke ambasade. Tamo, pošto narod izlazi na trgu, a bole me leđa, ne mogu da stojim, ja stanujem daleko, negde 26-ica, pretpostavljam slanica, i gledam da sedem kad mogu. I onda siđem do Grčke, tamo uvatim 26 autobus i kad oni izađu na trgu, ja šmugnem negde i uskočim u sedište. I obično idem s Kadarlijom, ali tad se desi da sam išao pored doma JNA. I sad, znaš kako ide dom JNA, tamo je ona ulica gde voze oni, to nije bilo nikakve zebre, i tamo je onaj spomenik i taj mali parkić, a desno je dom JNA, one stepenice. Ja sad krenem i desilo se baš tako da sam došao do ivice stepenica i bacim pogled i to je onako dosta usko, tu kad prolaziš, mimo ilaziš, znaš gotovo mora da se gurneš, znaš. Ja vidim Zorana Đinđića ovako nagnut, držao u ruci, vjerojatno telefon bio, nisam vidio tačno šta, ali onako vidim da je u Armaniju, da je on išao u delu, picnut, onako već kako je on jedan bio snob, iskompleksirani sirotinja bio i sad uletao u bogatstvo. I on kako je zamišljen, znaš, bio ovako žurio, znaš, bio i baci pogled nehotično i pravo mene u oči, znaš, ugleda. A na 20 metra smo ovako bili. I sad on mora na mene da naiđe, razumeš, mora je. Nije mogao da me zaobiđe nikako, znaš. I onda bi izbegao susret. On krene da pretrčava ulicu. Gde prolaze automobili, razumeš. Ja viknem za njim, budalo, poginućeš. Poslednje reči koje sam uputio, spontano Teša, pazi, naravno ne želeći, taman posle sam ja želeo da on bude ubijen, razumeš. Ali i ta moja reakcija je bila u stvari krajnje ljudska, pored svega, odnosno uprko svemu, tome što je bio bitanga i to našao u Nemačkoj sam bio i tako sam vidio ko je to ništarija. Međutim, kod mene ipak ta ljudska priča izbila, znaš, nisam ja razmišljao šta ću da mu kažem. Ja sam njemu viknuo ko što bi svom sinu viknuo ili nekom prijatelju, razumeš. I to sam onako u šali više rekao, budalo, poginućeš, razumeš. Ja sam viknuo za njim, budalo, poginućeš. To su posljednje reči koje sam njemu uputio. Eto, to je ovako anegdotski delo, mislim. Ima više anegdota i sa drugim ljudima i tako dalje, ali i ovo sa Zoranom i završilo se kako se završilo. Ti je bilo nekad krivo? Zašto? Za Zorana? Pa ne, mislim, meni je krivo što on nije izveden da mu se sudi, razumeš? Jer cela priča je, on je bio samo izvršilac, on je bio izvršilac. On je čist izvršilac bio, mislim, to on je bio jedan sitan jadnik. To kad ti njega vidiš na njihovom terenu, na nemačkom terenu kad ga vidiš. On je bio, razumeš, kad ga vidiš, kad ga znaš sa tom kurvetinom koja je živo, koja, znaš šta, orah da je ne uzme, zato što je plaćala stan, ili te babe koje je jurio bio ostala, pa to je strašno, on je bio muška kurva, on je bio žigolo.
Razumeš? Tu postoji biografija njegova u Nemačkoj. Ja nisam teo, ali mene to u stvari ne zanima. Ja neću time da se bavim. Neću da gubim vreme na to. Kako je cinkario Levića, zašto se družio s kim, onda se priča o tim parama, da je Nemačka odlično su znali, razumeš, policija sve ostalo da on švercuje. On se s tim hvalio bio, prijatelju moj. A ovamo doktor neke filozofije. Pa to je jad i beda, bre. To je čovjek bez dostojanstva bio, koji je bio u stanju da iskopa babu iz groba i da proda za 100 evra, čovječ. Za 100 maraka. Nema, to kad odeš u inostranstvo i kad vidiš te naše intelektualce takozvane, kako se teško prodaju, kako se ponašaju ko bednici, na tom terenu kad ih vidiš, ti onda vidiš ko su to zapravo ko ljudi. Jer ono, znaš, ovdje folira, znaš, ono, gleda ovo ono, a tamo gleda samo šta će da ovo otme, da ovo da ono, znaš. I kako se ponižavaju, i to njegovo stalno što je pričao da je Serbenzi idiota, Srbi su idioti. Pa to je strašno, čoveče. Ej, to je strašno. I ti od te bitange praviš idola, ej, staj u aleju velikana ga zakopavaš, čoveče. I sad mu dižeš spomenik i ne znaš, ulice tamo već ima neko ko su mu tih nekih ploča stavili i tako dalje okolo tamo na Trgu Republike, mislim, bruka jedna. I pravi od njega, naravno, mit prave. Jer on je naša budućnost. Vidiš, kaže, mit Milošević kajne Zukunft, ali s njim ima budućnost. Znači, sa Milošević nema budućnosti, ali sa Đinđić ima budućnosti. Koja je to budućnost? Pa da budemo robovi, razumeš, nemačkog kapitalizma. A on će da bude Gauleiter, savremeni Gauleiter, razumeš, savremeni Nedić, i stvar je završena. Ima svi njemu da se klanjaju, jebi. Obavio posao, jebi. Imaće milijarde dolara, a ti ćeš ovdje da crkavaš, zemlju će ti uništiti sve ostalo, i on će živjeti, naravno, gde? Koji Đoković, koji Divac, ista priča. Svi na zapadu da žive. Razumeš, gde drže političari naši pare? Gde drže pare? Pa drže pare u zapadnim bankama. Gde su im deca? Na zapadu. Vidite, čoveče. Mi smo prodani, znaš, to je ono, ja sam i prošli put govorio, mi smo u paketu prodani. I ovo što Vučić radi s ovim fabrikama koji kao radna snaga, naš otvanje fabrika, mi smo tu, ti bukvalno nudiš, kažeš recimo nekom tamo Nemcu, Koreancu, ne znam kom drugom, evo ti radna stoka, prodaću ti ih za 200 evra, pazi. A ti mi daj kredite da mogu, zato je i zadužena Srbija 10 milijardi evra od kad je ona na vlasti, znaš. Ti sa tim parama koje uzimaš u kreditima, ti daješ pare tipovima da zapošljavaju ovde ljude umjesto da uražiš u naučne projekte i svoju pamet da razvijaš. Da ideš u ekspanziju, čoveč. Da sarađuješ sa Rusijom, Kinom. Mi smo za njih, znaš šta, to je 5,5 milijardi ljudi, bre. Ti si u stanju da uđeš ovako u ceo taj zapadni, u taj azijski prostor. A imaš bescarinsku zonu sa Rusijom. Ej, znaš šta to znači, čoveč? Pa samo poljoprivredu kad bi organizovao malo bolju. Pa mi bismo imali neverovatnu prohodnost. Na desetine milijardi bismo mogli da izvozimo hrane, zdrave hrane, dobre, da napravimo Srbiju ekološku državu, ekološki projekt naše hrane, zaštitni znak naš i da krenemo u tu izvoznu priču, čoveč. Ma kakvi mislim. Oni ti prodaju jabuke iz Čilea, čoveč, za 150 ili 300 dinara. Pogledaj samo, idi u Maxi da vidiš šta prodaju, čoveč. Da, viđam to redovno svaki dan. Jabuke ti prodaje, šljive, suve šljive, 467 dinara. Ja pravim kompot, znaš, pošto je za stomak to dobro, i u Maxiju. 467 dinara kilo šljiva. Suvi šljiva. U Srbiji zemlji šljiva, bre, ej, seljaci bacaju svinjama šljive, a ti prodaješ u Maxiju 467 dinara kilo šljiva. Ljudi se žale da je hrana kod nas i skuplja nego na zapadu. Pa, zato što marže su strašne. U Nemačkoj od 10-12%, kod nas preko 30%. Zato što političari uzimaju pare od tih bitangi koji ovde, naravno, dođu i onda te pljačkaju. Sirotinju pljačkaju i ovi se obogate na tom. 30% je marža, prijatelju moj. Na zapadu od 8 do 12%. Zašto niko neće da otvori to pitanje? Pa zato što se svi sa tim finansiraju, prijatelju moj. To su finansijski izvori tih bitangi, odjedanput svi kao nemaju para, kad treba nešto se uradi, onda bacit će $100 miliona, čoveče, razumeš? Samo da bi sebi obezbedili poziciju za ubuduće. Nema, jedino, kažete, jedna revolucionarna promjena, jedna revolucionarna borba koja ima onaj vizionarski karakter, otvaranje prostora novoga, razumeš? Otvaranje prostornog humanog sveta, ponovo ideja socijalne pravde, ideja društvene pravde, ideja borbe za mladost u smislu stvaranja mladih stvaralačkih ljudi koji će se boriti ne za svoju zemlju kao neki idioti patriote, nego ljudi koji su svetski ljudi, Tešo. Razumeš? Da imaju predstavu sebe kao ljudi sveta, jer ceo svet ide u vražju mater. Ceo svet propada. Zbog toga je najvažnije kod mladih razviti tu ekološku svest koja ima zapravo životvorni karakter.
Ta svest mora se razvije kod mladih ljudi. A u sportu se razvije sasvim suprotno, razumeš? Pa pogledaj na što liči taj Đoković, čoveč. Sa tim rebrima i ostalo. To je robot jedan, čovječ. To je jedan robot, taj Nadal, bilo ko od njih. To su sve degenerisani tipovi. Ti treba da razviješ igračko biće čoveka, stvaralačku telesnost, duhovnu telesnost. To treba da razviješ. I to stalno ponavljam. Da telesni pokret bude izraz duhovnog pokreta. Još su antici znali šta je gimnastički agon i tako dalje. Što danas niko gimnastiku ne pominje? Pa da su nije baš takav timski takmičarski sport, ne može... Pa nemaš duha kapitalizma, to je problem. Što ne govori neko o sokolskom pokretu, o tom panslavističkom pokretu? Što to danas neko ne pomene? Koji ima izuzetan značaj za buđenje te nacionalne samosvesti i za integraciju celog našeg društva. Od 29. je postao, nažalost, garda kralja Aleksandra i Ljotićevci su od njega nastali. Ali i pre toga, to je bio jedan izuzetno značajan pokret u odnosu prema pan-germanskom pokretu. Nema šanse. Vasa Pelagić, čoveče, gimnastički zadruge i to. Nigde niko ne pominje. A da ne govorimo o folkloru i u svim tim oblicima telesnog aktivizma gde su dečaci, devojčice zajedno, znaš, gde su naše nošnje, razumiješ, da je naša kultura, čoveče, izbije iz svega. Ta naša žena šta je stvorila istorijski? U kulturnoj sferi. To je neverovatno šta je ta naša žena stvorila. Ništa to ne postoji više. Budi jedan idiot. Ono što ti kaže, uključi televizor i samo ti ovako uzraci mu no. Idiote, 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 idiote. To ti je televizor. A to su i kompjuteri, program, igrice i tako dalje. Strašno. Ovdje je, pored mene, tvoja knjiga Poslednja revolucija u tvrdom povezu. Sada je napravljena... Jeste, novo izdanje. Novo izdanje. Ako bi neko od gledalca voleo da kupi tvoju knjigu, kako mogu to da urade? Pa mogu da mu se jave preko interneta na adresu Komrad, Comrad, ima internet adrese moja tamo. Mail je komrad@sezampro.com. Ne, orion.rs. RS. Neka se javi ko hoće da naruči knjigu, da pročita, pošto ovdje su tvoje... Tu ima i, tu sam ubacio i, evo da pokažem jedan poster koji sam napravio baš u vezi sa Zoranom Đinđićem, kad već govorim o njemu. Ti si inače plaćao grafičarima da ti prave te procese. Da, to je, radio sam I to u periodu kada nisi baš najbolje finansijski stavio. Dobro, bio sam se i dan danas posvećen sam tome. Evo ovdje ima dva divna postera. Jedan je Isus Hrist, prvi komunist. Ovo je najlepša slika Isusa Hrista koja je ikad napravljena inače bila. Evo ovo sa ovčicom. Toliko je lepova slika. Ja ću poster da napravim posebno, ovo je veliki, 70-50 na 200 gramnu kunzdruku kad budem imao novca. A ovo je, evo ga, Zoran Đinđić. Ja ne znam da se vidi dobro. Malo ka sebi, malo ka sebi. Ka sebi povuci. Ovo je Cala del Ponte, ovo je Bush, ovo je Čović, njega, da ne kažem šta, Tači, pa onda je Mihajlović, ovo je Batić, a ovo je Zoran Đinđić u sredini. Evo ga, on je glavno pseto američko, koji je kidnapovao Miloševića i prebacio ga u Hag na gubilište. I napravio sam, eto, taj poster između ostalog. To je jako lepo što si uradio, jako zanimljivo to za Isusa Hrista, pošto neki ljudi vole da te napadaju kao Duci je komunista, samim tim on je protiv pravoslavlja i sve to. To su budaline najobičnije, čoveče. Ja sam upravo za emancipatorsko nasljeđe, ako se neko bori, pa evo u ovoj knjizi moja isto kosmička dimenzija čoveka, pa ja tu upravo govorim o emancipatorskom nasljeđu hrišćanstva, i o toj ideji, znači jednog Boga kao integrativne snage čovečanstva, a pogotovo u toj humanističkoj biti, razumeš, da čovjek treba da bude brat i navodim tu primjer sveće, da i najslabija svetlost teša može da razbije najjaču tamu. Pazi, to je neverovatno uputstvo koje hrišćanstvo kao ideja nosi u sebi. Da najslabija svetlost može da razbije najjaču tamu. Eto, to je za slobodarsku borbu, ako se na pravi način postavi stvari, ko što je to bila Hristova misija, ljudska misija, razumeš, ne ona koje su dali posla nekrofilno, o čemu sam i govorio. To su bili ljudi koji su bili heroji antike i heroji za uvek u stvari, koji su te robove dizali, koji su dizali ljude koji su bili potlačeni, da se suprotstave nepravdi i da razviju veru da je mogući humani svet. Sad, neko je tu veru slao na nebo, neko je projektovao u realni ljudski svet. Ja sam od onih koji tu ideju hrišćansku, to komunizma kao zajednice, ljudi koji se bore, koji žive zajedno, koji su solidarni, vole se, ja sam to projektao u ljudsku ravnu, u zemaljsku ravnu, razumiješ. Prema tome, ko se bori za ovo, nek se bori. Ja nemam ništa protiv toga, ali samo je bitno da se bori, Tešo, razumeš?
Jer i on se borio bio, zato jeste raspetna krst, zato što se borio. On je rekao neke dosta revolucionarne Nije on govorio stvari. ćutite, on je bio protiv privatne svojine, on je bio protiv bogataša i tako dalje. Znači on je, to izvorno hrišćanstvo je bilo neverovatno da nema rasa, da nema uopšte tih razlika klasnih i tako dalje. On je bio za jednu ljudsku zajednicu ljudi koji se vole kao ljudi, razumeš? Znači ljudi koji žive od svoga rada, koji žive od svoje aktivnosti, koji jednom drugom, ono svi za jednog, jedan za sve. Pa da li imaš ti predstavu šta znači taj princip, koliko je on potiskivan u istoriji čovečanstva? Tek sa nastavom građanskog društva i francuske građanske revolucije, taj princip svi za jednog, jedan za sve. Pa to je tek onda kad je čovjek, kad nije bilo više društvo privilegija, Tešo, razumeš? Nego kad si išao na društvo prava, odnosno društvo ljudi koji u jedinstvu žive, znači, ne oni koji imaju ovo, nego svi smo braća. Ta ideja da su svi ljudi braća, to deluje sad, to je jedna floskula koja je toliko puta izlizana, razumeš? Ali ona ima neverovatnu vrednost, Tešo, da su svi ljudi braća. To je toliko značajno u samo poimanju čoveka kao humanog bića, da su svi ljudi braća. Isus je također rekao da lakše će Kamila da prođe kroz iglene uši nego bogataš da uđe u raj. To je u Novom Zavetu, lepo to stoji, to naravno niko ne citira, pošto popove plaćaju bogataši i naravno da popovi ne pada i na pamet da citiraju Hrista, razumiješ. Jesmo završili? Mislim da jesmo. Dobro, Tešo. Izvini što ti zove na ti. Hvala ti. Možemo opet da pružimo ruku kao i prošli put. Drago što su sa Hristom završili, a ne sa Đinđićem, sa Hristom. I stvarno taj čovjek zaslužuje, on je bio antički Che Guevara i stvarno zaslužuje da se u svakoj emisiji njemu progovori. Tako da, eto, ja ono što mogu radim, pa sad nek tumači svako na svoj način. Gospodine Simonoviću, hvala vam puno što ste bili gost u našoj emisiji. Hvala i tebi, Tešo. Hvala puno što si me pozvao. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju u produkciji Balkan Info. Hvala vam što ste nas gledali.